Srđane, dobar dan. Mislim, nekome je jutro, ali dobro, ajde, nama Da. će biti dobar dan. Za početak, kako si? Odlično, Marko. Hvala ti što si ušao sa mnom u jedan mali live pre ovoga, da se čujemo i vidimo, da se malo opustim, pošto sam ti rekao da imam tremu. Evo sad je to sve prošlo, zato što sam prvi put na ovim platformama i javno nešto pričam, tako da eto, da me ljudi malo razumiju ako bude nekih, što se kaže, bagova. Ma imaš ti jako puno toga za reći, za ispričati. I pre svega, što želeo se sam ti se zahvalim isto. Što si prepoznao moj kvalitet, mislim na radni i ovako estetski, što se kaže, i što si me pozvao u tvoje emisije, i rekao sam ti koliko te tebe poštujem i pratim, i malo nešto sad, ne znam da li internet radi. Ne, ti samo bez briga, sve to ti okay, ovaj, što to, i, da, da, da. Dobro, i šta još? Drago mi što ćemo pričati malo o nekim temama i bit će jako zanimljivo, ja se nadam. Hoće, definitivno, evo baš sam krenuo reći, imaš ti jako puno toga za reći, tako da se stvarno veselio sam se i da se čujemo i popričamo. Nismo, nažalost, imali još i prilike ovako, ajmo reći, dugo razgovarat. Vratio si se s Tajlanda prije par dana. Jesi se vratio, što bi rekli, na tvorničke postavke što se tiče ove razlike u vremenu i to? Jesam. Imao sam 3-4 dana neki jet lag, prehladu i u tom trenutku sam ja potpuno ozdravio, ti si mi se javio. Ja kažem, sad ovo je idealna prilika da odradim ovako nešto, pošto sam sad i sa posla malo tanji. I klijenti su isto moji neki otputovali, sada ne družim oko toga. I ovo je stvarno idealna prilika da se ispričamo i obećao sam ti da ću biti deo priče. Odlično. Bio si koliko na Tajlandu? Mjesec dana, je li tako? Bio sam mjesec dana i ovo mi je peti put da idem tamo. I ti si bio i razgovarali smo oko toga da je to je neko moje mjesto koje bi, gdje bi volao da živim makar godinu, dve, da se isprobam u trenerskom poslu, da upoznam nove ljude, da istražim još neka mjesta i tako, pošto Azija mene jako privlači. Njihova kultura, njihovo ponašanje, znači apsolutno sve, hrana, da sad ne nabrem. U kojim mjestima ste bili sad sve? Si bio samo u Bangkoku ili okolo? Marko, mi smo u Bangkoku bili samo jedan put i to na aerodromu, to ne mogu da računam, ali sam obišao dosta toga. U smislu ostrva, Phuket, Koh Samui, Koh Phangan, ostrva koje su udaljenija, dosta izolovana, neka plemena smo isto videli. Mislim, baš je bila lepa onako avantura, što bi se rekao. I ovo je prvi put za koliko sam tamo unazad 5-6 godina da sam trenirao skoro svaki dan. Znači od 30 noćenja ja sam 25 dana trenirao. Ali sam... Jesi trenirao vani u onim teretanama ili u hotelu i to? Ili si baš u džimu? Ne, hotelske teretane... Spratio sam nešto na Instagramu malo. Zapravo, mi smo birali hotele koji imaju teretane, ali kad uđeš unutra, onda vidiš da su to bučice do 10 kg, 12, neke trake za trčanje koja je... Ne može to apsolutno ništa da se uradi, osim nekog zagrevanja, znaš. I onda smo nalazili neke teretane koje su jako moderne, uplatili, jeste to malo skupo, ali se stvarno isplatilo, zato što sam tu upoznao dosta ljudi, nekih influencera sa YouTube-a, ali ono, mislim, to pričali smo isto, da mi mislimo da smo zapravo dobri u tome što radimo, onda kad vidiš trance kako izgledaju i kad se pojave iznenada, ti se samo onako obučeš, skloniš se i to je to. Mislim, neki doživljaj koji ja drugima ne mogu da opišem, znači tamo ima svega i svačega. Kakve su te teretane u kojima ste bili? Kako su opremljene? Opremljene su u vrhunskom, vrhunske su sprave, znači to je sve live fitness, šta sam još vidio da imaju da koriste, Cybex, sve su to neke stvari koje sam ja morao da isprobam, odnosi se na mašine. To neko koje pravi uopšte nije blesav, znači bukvalno se razume bodybuilding kao da je 40 godina u tome. Nisam mogu da verujem. Znači bukvalno ti da, u džungli... Da, to su američke one. Jest. Da ti u džungli da imaš takvu teretanu pod takvim uslovima da vežbaš, da je napolju doslovce 40 stepeni, unutra ima 20 konstantno. Mislim, to bi za mene bio šok i nije uopšte bila neka navika da ja ulazim u takvu hladnu prostoriju. Znači, mislim, prvo sam se plašio da se ne prehladim, da se nešto ne dogodi, međutim, navikneš se i na to brzo. I motivisalo me da nastavim da treniram skoro svaki dan. Osim kad smo išli, kažem ti, na neke ekskurzije ili izlete, nisam bio mogućnosti, dolaziš kasno uveče, ali sam stvarno uživao u tome taj neki vibe, valjda kad se čovjek opusti, kada ne razmišlja o poslu, jer pričat ćemo i o tome, ja nisam nosio posao sa sobom, iako sam mogao da radim i online, ja sam to sve ostavio kod kuće i eto, posle 10 godina sam valjda u mogućnosti da
da mogu sebi tako nešto da priuštim, ako mogu slobodno tako da kažem. I to se sve odnosi na moj izgled tadašnji i na moje raspoloženje i na moje baterije, po znacima navoda. Mislim da ću sada biti mnogo motivisaniji da radim, jer, kažem ti, imam neke ciljeve za budućnost. Ma da, ma gledaj, ti kad dođeš tamo isto u te neke džimove, o što smo ranije pričali, gdje ima jako puno ljudi koji stvarno izgledaju. Kad ti dođeš u džim i vidiš 30 ljudi koji treniraju, a tih 30, 23 ih je ono izuzetno dobro, znači vidiš na prvu kako neko izgleda odmah, mislim i tebe to dodatno još motivira. Da. Ta kultura je tamo jako velika. Evo, pokojni, nažalost, Joe Linder, on je živio na Tajlandu isto dosta dugo jedno vrijeme. Od ovih bodybuildera, yes. Aziz je čak planirao se preseliti tamo, ima dosta influencera. Dennis James, ajmo reći od najpoznatijih od ovih velikih bodybuildera, on je živio jako dugo na Tajlandu. Tako da ima film onaj jedan, ne znam ako si gledao, kad ima jedan veliki builder, kad živi s mamom cijelo vrijeme i onda ga mama cijelo vrijeme tjera da ono, kak se zove taj film? Zaboravio sam kako se zove, mogu da se setim, možda ću se setiti toku podcasta, ali on ima dva dela. Ne znam da si gledao oba dela. Nisam, gledao sam samo prvi kad ode na Tajland. Ogroman je, to je plavi jedan čovjek, mislim iz Skandinavije, je li tako? Tako je. Da, gledao sam taj film, to je odličan film. Mislim, to su filmove koji traju do, mislim, 45 minuta. Je, nisam ovaj drugi dio nisam vidio, ali isto je, znači, kako? Teddy Bear, bravo, da, je, bravo. I živi s mamom i onda ode na Tajland da nađe kao ženu ovaj curu. Jesi, sjetiš one scene kad igra u sobi sa curama, kako djuska ovako polako pa ga gledaju svi. Je, i onako ogroman, na onom motoriću isto, malom. I motorička voze isto, pa da voze i dečijom na biciklu. To je evo, za sve koji gledaju, ako nisu gledali taj film, mogu da se pogledati. Možem dati dolo link, mislim da može da se skine preko Pirate Bay-a. Ma ja da, da ima sigurno na torrentu. Odličan film. Znači ono, hoćemo reći da ta kultura je vrlo velika. Da, morate prekinem da mi ne pobegne misao, vezano za Joe Lindera, znaš. Bili smo na nekoj plaži, prišao mi je jedan čovjek stariji i tu smo se upoznali, on je meni pohvalio izgled, sad ne dužim. Čovjek isto trenira dugo i rekao mi je da ga je poznavao i način na koji on preminuo je zaista ono, ona arterija što je bila, tamo je rađena obdukcija i sve, tako da one priče da su diuretici neki uticali na njega, ne znam, anabolički steroidi, šta god da je u pitanju, evo ja imam tu informaciju iz prve ruke zato što je momak, taj čovjek je meni pokazivao fotografije da ga je on trenirao. Ja sam to gledao u njegovom telefonu. Znači, ne može da bude neka sad izmišljotina laž, znači, čisto da napomenem, ako neko se pita šta se dogodilo momku, on je imao tu genetsku predispoziciju, ja se sad ne razumem u medicinu, ali prosto to se tako zapušilo i čovjek je na licu mjesta preminuo. Pa da, ne možeš znati nikad da li su anabolici dodatno nekakvu manu koju je već imao, da li je to ubrzalo, nije, to svi mi možemo nagađati, špekulirati, to ne možemo znati. Da je upotreba i tih diuretika tako kod tih influencera poprilično velika, nažalost je, jer od njega javnost očekuje da on cijelo vrijeme, znači on si ne može dopustiti da bude u malo lošoj formi. On će mi u malo lošoj formi, odmah ono šta se dogodilo, znaš, velik je to pressing. Da, prestane snima, ono, a tako zarađuje novac. Mislim, može se to i odraditi, ti si, doći ćemo i do tog dijela, ti si primjer toga, može se to odraditi dugoročno i bez tih stvari i doći do jednog stadija kad tvom tijelu postane, tako rečeno, već i normalno da ima određeni body fat, što ti onda nije ni problem održavati. Još za Tajland, što smo rekli, da, gled, tamo je ta kultura velika, ima živi jako puno stranaca, prepričali smo tome ono kako ljudi imaju zapravo jako puno predrasuda o tome kako to tamo izgleda, a zapravo kad pogledaš kulturu, kad pogledaš gradove, grad i sve, stvarno su napredni i to izuzetno napredni. Yes. Ja ću se usuditi reći čak ako gledamo, znači da je cijelu infrastrukturu su Japanci naravno napravili, naravno da u nekom prometu malo i te neke stvari da je kaotično, ali generalno kao Bangkok, kad gledamo kao Bangkok i neka ostala mjesta, nije to baš tako ono seljački po navodnicima i jadno kako mi mislimo da je.
Da. Šta sam teo da ti kažem vezano za influencere i za taj fizički izgled i nizak procenat masti? Problem je što naše ljudsko oko, da se tako izrazim, ne mogu drugačije, ono vidi samo ono što je spolja. Znači ti vidiš čoveka na plaži ili u gradu ili u teretani i vidiš da je on izuzetno, ima nizak procenat masti i da izuzetno dobro izgleda, ali niko ne zna šta je ispod toga. Znači kakvi su njegovi organi, kakva mu je krvna slika, kakvi su mu bubrezi, kakva mu je jetra. Kad bi mi imali taj skener da on mene može da analizira na licu mesta kakav sam ja iznutra, da li sam zdrav, on se nikada verovatno, a možda bi se i usudio da radi te stvari koje ja radim. Da li me razumeš kako Istina, ću da ti istina. kažem? Da, da, Znači, da, može da pođe je... neko pored tebe i da kaže se ovako nešto ja želim da postignem, ovo je moj cilj i sve, a onda čovjek truli iznutra. Nažalost, Pa mislim, da, ja ne kažem sam... da je takvih većina, ali verovatno je svaki peti takav. Pa i gledaj, ima, mi smo jučer, ja sam baš jučer objavio to, recimo, bila je tema za anabolika, znači ti možeš uzimati anabolike, jest junk food, fast food, izgledat ćeš puno bolje, možeš imati manji body fat i sve ostalo, ali samim time što na anabolicima jedeš junk food, dodatno ćeš povećati kolesterol, dodatno ćeš povećati opasnost od bilo kakvog uzrokovanja, dakle srčanih bolesti, LDL, ATL, znači svi hormoni koje gledamo, jetrni enzimi i sve će ti biti dodatno još povišeno ako uzimaš anabolike koji već i onako to dodatno povisuju i još naravno jedeš, ne znam, u McDonald'su svaki dan. Da. Jer ne možeš kompenzirati, nažalost, jedno drugo. Da. Ljudi smatraju da mogu, ali to nažalost baš tako ne funkcionira. Da. Ja Da, to je tebe ponovno od kad fizičko znam, ostale stvari. upravo tako je. Da, ne ponovno. Ja tebe od kad znam za tebe, ajmo tako reći, ti si rekao ti ćeš uskoro napuniti 40 godina. Pa 37 Jel krckam. 37 krckaš, dobro, znači Napunit bliže ću, si da. 40 Jesu. nego 30. Ja od kad znam tebe, znači to je ono ranije si spomenuo to kad si ti pratio sve, to je tamo 2011. 2012. 2012. je bilo moje prvo natjecanje u općem životu. Ja od kad se tebe sjećam, ti si uvijek bio u formi. Znači ti si Jesu. konstantno, znači ti si jedini čovjek kojeg ja, ti si kao naš Michael Hearn, znaš ono, ovaj, balkanski. Znači isti si, već zadnjih 15 godina si isti, ništa se nije Jesam. promijenilo. Jesam, da. Slušam, sve nam reci. Ne znam odakle da počnem ako. Da li od početka? Mislim, ne bih volao Od da to traje početka, nekoj Bože. toliko, ali zanimljivo Ma je. ne, pa gledaj, zato Možemo, je podcast je u ovom formatu da traje, tako da ako se tebi da, možemo. ako Ajde, imaš to volje i razvrgujem vremena, tako mogu, samo daj. da to bude onako lepo upakovano. Ja sam počeo 2004. na nagovor mog oca. On je primetio da imam jednu devijaciju grudnu. Zapravo imao sam rupu sa desne strane grudnog koša i bila je ideja da odem u teretanu da ja to da popravim, znaš. I imao sam tada, ja mislim 16-17 godina, ušao sam u teretanu i izbačen sam odmah zato što sam bio jako mali, niko mi nije verovao da imam zapravo toliko godina, mislim da imam 13-14. I onda sam ja kući radio te sklekove, zgibove koliko sam mogao, bukvalno sam radio sve do otkaza, znaš. Znači došao sam do brojke gde sam dnevno radio oko 300 sklekova, ne znam, zgibova koliko sam mogao, 10-15 u to vreme, ne mogu sada da se setim, ali znam da sam imao neku svesku i rokovnik i ja sam bio jako uporan i sećam se da su me 2005. primili u teretanu, kad sam već došao onako spreman, došao sam sa nekim društvom, oni su svi jako brzo poodustajali i govorili su da ja nisam normalan, da ja to što ja radim uopšte nije dobro. I to je trajalo, znači ti treninzi su trajali u toj teretani možda neke 2-3 godine. Ja sam u međuvremenu našao nekog trenera, a trenera sam našao na osnovu njegovog fizičkog izgleda. Taj čovjek nije znao da radi svoj posao, ja to u to vreme nisam znao, već sam samo sudio po tome kako ko izgleda. Prvo mi se nije posvećivao, drugo dao mi je neke stvari koje mi nisu bile potrebne. I onda sam bio razočaran u celu tu priču, promenio teretanu, otišao u neko sklonište, tako reći, gde su samo dolazili ti neki hardcore igrači i ugledajući se na njih, ja sam išao tim njihovim stopama, oni su mučili kako da radim neke osnovne vežbe, čučanj, mrtvo i sve ostalo. Tad sam prvi put video u životu i poslednji put verovatno kako momak radi čučanj, da kažemo do paralele, ajde nije išao ispod paralele, bez asistencije, bez opreme sa 360 kg. Momak koji ima pločice na stomaku, Marko.
Posle toga, znači evo, koliko ima godina kad se to dogodilo, kad je on to radio, pa ima znači 15 godina sigurno, možda čak 14-15 godina. I ugledajući se na te momke, eto, meni je bilo sramota da ne radim noge, makar sa 104, 150, 160, koliko sam mogao, znaš. I onda su se tu nastavili neki pehovi, povreda, grudnu koša, pucanje spoljnjeg dela pektoralisa. E sad, opet, želim da kažem nešto na tu temu. Da svaka povreda je drugačija, znači ne može da bude povreda ista prema meni i prema nekom drugom koji ima možda više mišića, koji ima duže kosti, duže tetive. Ja sam imao tu sreću da se to dogodilo sa tadašnjih 80 kg, sećam se, i da to nije bilo toliko strašno, ali je opet bila povreda takva da nisam mogao da radim grudi jednu godinu dana, niti više grudi nisu bile simetrične. Ti znaš o čemu pričam i verovatno ljudi koji se razumiju znaju koliko to kvari estetiku na muškarcu. I zbog te povrede ja sam najviše radio noge, jedini sam u toj teretani napravio neke ozbiljne noge, što bi se rekao. I dobio sam tu kao titulu da znam dosta o nogama, zapravo to je glupost čista kada ti sudiš čoveku na osnovu nečije mišićne partije, na primjer ako neko ima leđa razvijena dobro, da on zna taj trening za leđa. To je apsolutno netačno i nebitno. Ja sam se samo tome više posvetio, imao sam tu genetiku da su meni butine lepo složene, mislim na vastus medialis, lateralis, emoris, sada ne nabrem, zadnja loža i sve ostalo. To je nešto što ti Bog da, a ti posle na to samo možda gradiš mišićnu masu i da se osloniš na neku genetiku i na neki svoj ritam koji tebi odgovara, ritam vežbi i sve ostalo, da ne nabrem. Dakle, ja sam do 2010. imao i susret sa anabolicima. Sećam se da je prva kura bila turanabol i depo. A anavar je koštao kao suvo zlato u to vreme, znači meni nije padlo na pamet tako nešto da probam, niti sam bio edukovan vezano za bilo šta u to vreme, nego sam slušao jednog čoveka koji mi je dao neke preporuke. Smem da pričam o tome? Da, naravno, mi otvorno pričamo tu o svemu. Da, tu sam realno napakovao dosta kilograma, da kažemo, nekakve mase, ali znam da sam dobio sigurno 10 kilograma, što je danas nemoguće, naravno, to ćemo tek se vratiti na tu temu. I ja mislim da je to isto kada čovek u nekim ranim godinama napravi neki ciklus, da on zapravo tada može da vidi da li je za ovaj sport ili nije. To je neko moje mišljenje. Da vidi kako reaguje makar i na ne znam, 20 na mjel male doze, da. Samo da napravim šta se može da koristi, ne ulazim u to, nebitno je totalno to, ali da vidiš kako njegovo telo reaguje, da li će imati problema sa ginekomastijom, kako će se, da li će imati problem sa retencijom vode, da li ćemo se menjati oblik, kako će se menjati i sve ostalo. Znači, ako prosto neko prvi, drugi put uzme nešto i vidi da ga ne radi ništa, da je dobio samo nus pojave više nego dobre stvari, ako je davao sve od sebe na treningu i u ishrani, prosto taj čovjek nije za to. Ne bi trebalo da se bavi time u profesionalnom smislu. Ja se slažem sa mnom. Da, slažem se. Slažem se zato što to smo, baš sam s Mirnesom isto razgovarao o tome, gdje jednostavno mi moramo shvatiti da određeni ljudi bolje reagiraju na nešto i upravo to neko će reagirati na 10 mg kao neko na 100. Ako ti na 100 mg nečega ne reagiraš, mani se toga i mani se bodybuildinga. Jer sve jasno. Mislim, nema tu dalje šta da se priča. Iako sam ja pakovao kilograme u početku lagano, kasnije sam shvatio da mi je potrebno mnogo više da bi prešao tih 90 kg, ja sam u to vreme imao nekih 87-88, ne u formi kao sada, ali to je bila onako veoma zavidna forma u to vreme. Znaš, znači, bukvalno, u to vreme nisi mogao da vidiš, govorim ti za period 2010. godina, nisi ti mogao da vidiš na ulici nekoga koji ima noge, trbušnjake, da je onako izrezan sa 87 kg, otprilike. Ali tu postoji jedan problem. Postoji problemi povreda, znači, taj grudi koš koji bio sam ravan bukvalno kao daska, šta god da sam radio, ja nisam imao impuls na grudi, nisam mogao da povećavam težine, progresivno, mnogi vežbe sam izbacio, tipa ravni bench, propadanje nisam mogao da radim, osim bench isto isto bio rizičan. Ja osjećam to neko zatezanje, ja znam ako stavim 5 kg više da će to opet da pukne, znaš, i to je trajalo godinama. Nisu postojali peptidi, nije postojalo lečenje, za to nije, operacija mi nije padala na pamet, ja sam to i krio od roditelja, mislim, meni je ta ruka bila crvenala, poplavala, menjalo je boje sve, znaš. Ali eto, imam i tu sreću da mi je to godinama strasno lepo i da danas mogu da radim mnogi stvari, mislim ne radim bench, radim te potiske na klupi sa malom nivelacijom, znaš o čemu pričam, znači nije totalno ravan potisak, ali mene tako bolje stimuliše i manje osjećam
to zatezanje te tetive, znaš. Sad je malo pobegla misla što sam htio da kažem. Da, vezano za dalju priču od 2010. na gore, da je postoji jedan problem. Nisam mogao da pređem 87 kg ukoliko ne jedem doslovice 500 grama riže. Mislim, na, kad se već spremi, kad se skuva. To je znači, u nekoj suvoj materiji, sad lupiću, može biti 200 grama. Otprilike. To je za mene bilo previše i previše oduzimanja vremena, previše zapostavljanja socijalnog života, gde ja idem na bazen, nosim taj pirinač, ta jaja, kuvano meso, gde mi se ljudi smeju. Gde, mislim, nemam ja taj problem, mene neko da me sputava, da me ne potrži u tome što radim. Ja sam shvatio da moj socijalni život prosto propada za nešto što ne mogu sutra da unovčim, da iskoristim, da usmerim, da budem nekome uzor na kraju krajeva. To što ja radim uopšte nije, po mojom mišljenju, izlazilo na dobro. Znači. Finansijski mi je dosta to onako trošilo, da se izrazim tako, zato što nisam sebi ništa kupovao godinama, nisam putovao nigde, sve sam ulagao u hranu, da se hrani što kvalitetnije, moguće je da treniram dobro, da budem redovan u svemu, da ne izlazim nigde, da... Ja nisam bio builder, po znacima navoda, koji je ujutru, ne znam, trenira, jede, a popodne lumpo i tako sve ukrugne. Ja sam imao jednu ravnu liniju koja je trajala sigurno 10 godina, Marko. Znači, sigurno 10 godina. Ne kažem da sam trenirao kao zver, mislim, prosto da sam nastavio tako da treniram, verovatno je bilo još povreda. 99% bi bilo. Znači, to sam sigurno 100%, to ću ti kasnije reći da sam imao isto iskustvo neko sa tim. Ali sam shvatio da mi mnogo treba hrane da bi mogao da pakujem kilograme kvalitetne. Mnogo hrane. I kada bi prestao to da radim, ja bi sve to gubio jako brzo. Znači, bukvalno mjesec dana da smanjim unos hidrata, a da zadržim proteine. Protein je na meni možda čak i najlakše unositi. Imam tu whey, pojedem koje jaje, nebitno 5-6 jaja, pa onda pola kilo mesa. To sve lepo spremi, sve to ukusno, ali treba tu dosta, dosta hrane ostale. Znači, hidrati su meni jako veliki problem. Mislim, šta god je u pitanju, može biti krompir, pirinač, batat, šta god. Moje telo nije dizajnirano da pakuje toliku količinu mišića. I tu je tačka. Znači, ja sam to na vreme shvatio. I to je kraj priče. I ostaje meni samo ostaje da dve godine kasnije, to je 2012. Da razmislim šta ću da radim sa sobom, da li ću biti prodavac, pošto sam radio u to vreme u Delti, prodavao sam patike na Delta City-u, ili ću da nastavim da radim nešto drugo. I onda upoznajem čoveka slučajno koji me pita da li bi mu držao treninge. Ja sam tu stao na dve strane, radio sam dva posla i na nagovor moje današnje devojke, to je bilo pre 11 godina, ona meni kaže: ja mislim da si ti za to, da radiš ljudima, imaš dobro telo, dobro se ponašaš, imaš dobru komunikaciju. Ja sam poslušao nju, batalio sam taj posao. Bilo mi jako teško da ga napustim, zato što nisam znao da će uspjeti ovome na kraju krajeva, znaš. I kad sam otišao tu prvu teretanu, ljudi su samo počeli da se javljaju, da mi pitaju šta, kako. Bilo je opet i komentara da kako on je jednom trener, pa on nema školu za to, pa ovo, pa ono. Klasika, da. Ali sam se borio, znaš, Marko. Borio sam se i mislim da se taj ceo trud isplatio i da sam slušao i roditelje na kraju krajeva i prijatelje, ja ne bi bio tu gde sam danas. Definitivno ne bi bio. Ne kažem da sam najuspešniji, da sam, ne znam, uspešan. Za ovo nekoga možda nije uspeh. Za nekog uspeh pehar, trofej, nešto drugo, možda dobar automobil. Mislim, za mene je uspeh da danas je za mene uspeh da ja mogu sebi da organizujem vreme kako ja želim. To je to, da mogu da uživam u životu, da odem negde, da nešto vidim, da radim razne stvari, da ostanem zdrav, da mogu da treniram, da... Ne znam, to je to. Da, slažem se. Tvoja forma, ovo što smo rekli, tu si definitivno konstantan, konzistentan, koji god izraz da iskoristim. Kako održavaš formu cijelo vrijeme? To si rekao nešto, na Instagramu si mi bio napisao, to ćeš ispričati, tu ćeš biti iskren. Pa slušam. Da, ovo što ja radim ne preporučujem nikome. Znači, ovo je jako rizično i mislim, rizično je sve u životu, da se razumemo, ali ne kažem da ja neću moći ovako da radim do kraja života, ali imam neki svoj plan i program šta ću raditi nakon 40. Ja ću verovatno nakon 40. biti na TRT, znaš. Oni koji ne znaju, to je testosterone replacement therapy, i to treba da odredi neko ko će da isprati tvoje nivo testosterona i da ti da tačnu dozu koliko ti toga fali i treba.
A mnogi ljudi to rade na svoju ruku, znaš, on misli da je njemu 500 mg dovoljno u 10 dana. To je prevelika doza po meni. Ja nikada nisam u životu išao preko 500 mg, dalje to je nantac, ostanom, propionat, šta god, nisam nikad u životu koristio ništa jače od toga. A zanimljivo je da sam i pre 5 godina koristio i trendolon, ali nisam mogao da ga završim do kraja, znači sam koji su razlozi da je jako, jako težak je za korišćenje i psihički, i da ne nabrajam nus pojave. I nisam bio u ovakvoj formi kao što sam danas. Mislim da se sve to poklopilo, neka, da se poklopila neka možda mišićna zrelost, ta neka opuštenost, da kažeš rasterećenost kada negde odeš, kada putuješ, kada se prepustiš, kada treniraš normalnije, znači opet razumnije, kada poznaješ svoje telo, da čovjek godinama sve više skapira šta mu je potrebno, znaš, i ne ogleda se ni na koga više, znaš. Znači nije sad dođe neko bolji od mene, to sam preradio, pa kao je mogli mi neki trening zajedno, znaš, da se ja njemu prilagodim da bi izgledao kao, znaš, to su svi radili ili su pokušali makar jednom u životu. Ali ja kada nekog vidim boljeg od sebe, ako je stariji ili mlađi, ja ga samo pitam koja je tajna takvog uspeha, šta mi savjetuješ da radim da ostanem zdrav, da izgledam tako. To je moje prvo pitanje. Ništa drugo me ne zanima, ni koje vežbe radi, ni kako se hrani, to me ne interesuje, to je sve individualno. Ja barem tako mislim. Ja to, da se mi družimo i da te upoznam, ja bi tebe prvo pitao šta je ideja da ja ostanem zdrav, a da mogu da umrem sutra sa 80, a ne da umrem sa 50. Mislim, hoću da živim još malo, znaš. A da izgledam dobro. Jer meni je, ja ću ceo život gledati da izgledam dobro, jer se tako najbolje osjećam, znaš. Ja ne mogu sebi da dopustim da se skinem pred nekim ili pred sobom, nebitno je. Navikao sam da živim u ovakvom telu i mogu da kažem da sam ponosan na sebe što sam, eto, uspeo da uradim nešto, da kažemo, značajnije u odnosu na druge, a da sam ostao koliko toliko normalan i zdrav, znaš. Mislim, opet da se vratimo na temu šta je tajna u ovakvoj formi 10 godina i više, ajde da kažemo ta konstantnost i koristio sam glavu, znaš, slušao sam druge ljude koji su mnogo uspešniji i mnogo, mnogo obrazovaniji od mene, znaš. I mislim da je to tajna svega, mislim, prosto gledaš, kupiš neke fazone. Evo, na primjer, ja sam od Antonija Furića, gledajući neke njegove vide, mislite, sa treninu pokupio foru za ramena, na primjer. Ona je obrnuti drop set je bio pitanje, samo ću navesti primjer. Znači, gdje on uzima bučist od kilogram do 12-13 kilograma i radi se po 12 puta. Znači, ima tu sigurno 6-7 serija, znaš. Samo sam ti dao primjer. Ja sam tu pokupio njega, probao sam jednu, dva puta. Ja nikad u životu, Marko, nisam imao upalno ramena. Nikada, šta god radio, znači, mogu da radim kakve god potiske, letenja, šta god. Dok nisam shvatio da ramena, da srednje rame radi na 50 plus po ramenu. Makar mene, evo, nek neko proba da uradi dva seta takva i sutra nek mi se javi reći imao sam upal. Opet. Je, u velikoj većini radi na većem broju ponavljanja. Onda uhvatiš horor za padove, slušaš jednog, drugog, trećeg, probaš jednog, drugog, treće stvar i vidiš šta ti najviše odgovara, na primjer. Upad ću za čučanje, ja neki put odradim, samo dođem u teretanu i radim ono, esto do gres, 10 puta 10 za 100 kg. To je moj cijel trening. I sasvim dovoljno, da. U primjer. To je neka ruska metoda, ja sam to negde pročitao, probao, shvatio sam da mi odgovara, prosto mislim da na tome gradim dosta core, CNS mi se ne stroši toliko kao kad bi radio glupno sa 160 ili ne znam. Ostajem, kako se zove, motivisan da nastavim dalje da probam nešto novo. Znači, da sam radio iste treninge 10 godina, ja ne bi mogu to da ono, ne bi imao motivaciju da idem dalje, znaš. Prosto ubilo bi me to neka monotonija, znaš. Da, ajmo. Da sam radio old school treninge, ono, heavy duty, ne znam, ono, ili bi se povredio, ili bi ubila monotonija. Da, ne, prosto ne održivo. Ajmo element po element, znači prehrana. Kako jedeš onda? Sve će zanimati sigurno. Da li piješ alkohol, da li džankaš, ono, kako ti izgleda taj jedan tjedan, ajmo tako reći, prehrana? Može, Marko. Pa, znaš kako, krenut ću od uveče pa nazvolim. Ako ne izlazim nigde, znači nisam bio po kafanama, po ovim diskotekama nikako čitav život. Možda sam posljednje pot izašao 2004. 5. Ne pijem alkohol. Čak sam na Tajlandu popio jedno pivo, znaš, ono, kao je Čeng, ono, popio jedan. Ono njihovo, tradicionalno. A što se tiče ishrane, ugrubo ću ti reći, Marko, 70% jedan kvalitet. Što znači da svaki drugi dan pojedem neku pljeskavicu, picu, grickalice imam stalno na stolu ovde neke, sad sam pojel neki gric koji sinoć uz neku seriju smo gledali. Ono, mislim da moje telo još uvijek to dozvoljava, ali imam i ja oči, znaš, znači ja kad se skinem za godinu dve kad vidim da tu ima
ne znam, masnoće nekih viška kože, ja ću to da batalim, znaš. A još uvijek sam u suru. Znači, meni je Da. forma i dalje ista i kao i pre 10 godina, što tiče kože, što tiče tvrdoći i svega, znaš. Ali nisam ja blesav, mislim, meni je to dok telo dozvoljava, ja ću to da radim. Zato što prosto sam, volim da uživam u životu, nije samo da ono, da se hranim po pesu. Pa ja da sam se hranio, Marko, po pesu, posljednja 3 mjeseca ja bi na onim fotkama što si vidio s Tajlanda imao sigurno 4-5 kilo manje. I bio bi mnogo suvi. To ne bi ni na što ličilo. Ali sam sigurno 100%. I bi bio toliko suvi, toliko iscrpljen u licu i toliko umoran da ne bi to ni na što ličilo. Tako da mislim da ljudima poput mene, ektomorfima, su potrebne te stvari, opet u nekoj meri, i da čovjek ima neku svijest o sebi, da kaže, ej, vidi kako izgledam, mogu da uradim to i to. A ne na lošu formu da ti da kvariš, da radiš još gore stvari, znaš. Da, ti u principu nikad nisi imao faze, ono, idem sad na masu, nabaci 30 kg, pa ću Ne, ja to skidati i ne mogu tako da krug, uradim. ti to nikad nisi radio. Ne mogu ni da uradim, Marko, ne mogu da napravim na bulk, zato što, kažem ti, koliko je meni hrane potrebno da ja napravim kvalitetnu mišićnu masu. Ja ne pričam o nekvalitetu, ne pričam samo o tome da izgubim malo masti, ali da porastem. Mnogo mi treba hrane, znaš. Moje telo to ne može Pa da da. drži. Meni Pa organizam nije evo, tako. gle, spominjamo se, evo, spomenuo sam već par puta Romana Frica koji jede 1000 do 1500 grama ugljikohidrata svaki dan. Znači, ne kilu riže, znači ne kilu i pol riže, nego kilu i pol ugljikohidrata. Znači, sad računaj, to su skoro 2 kilograma suhe riže. Ok, Da. on nadoknađuje, pije one i šejkove i maltodekstrin, ne znam šta još sve uzima. Da. Ali to treba unijeti, to treba pod njega cura, žena sadašnja, cijelo vrijeme tjera ga da jede, jer čovjek Da. ne može, treba pojesti toliko veliku, ono, ogromnu količinu hrane, tako da s te strane ne te razumijem. Ali dobro je da si ti već Marko. vrlo rano tad otkrio šta tvom tijelu odgovara. Marko, ja imam petlju da radim takve stvari i da probam tako nešto. Znači, nisam ja lenj da ja sebi skuvam i da jedem i da trpam na silu. Ali šta ja od toga imam, Marko? Znači, da će to meni da se isplati u životu, po moje zdravlje i po moje digestivni, po ne znam šta da nabrajam dalje. Dok će to da traje, ja ću jednog dana morati da stanem sa tim, znaš. Znači, za godinu dana to da radim, ok, napravit ću, reći 90 kg, napravit ću neke slike i to je to. Šta imam, nakon toga sam samo loši i loši. Gledam sebe kako sam sve manji i manji, kako gubim snagu, kako gubim volumen. Ono, našao sam neki balans šta mi je zapravo dovoljno u životu, što će mene da zadovolji prvo, znači sebi sam najbitniji, pa onda ide ostalo da budem dobar reprezentativno u svom poslu, da neko sutra ne može da upira prstom u mene i kaže kako da to vežba vidi na što on liči, znaš, znači to ne postoji. A da ne nabrijam dalje treće, četvrte stvari, ono, svako voli da izgleda dobro, ono, kad se negde pojavi, da dobije kompliment. Mislim, pričamo realno. Istina, naravno. Svi, no, bilo je, za nas smo mi u grupi bili nešto razgovarali, kao zbog čega ste počeli trenirati, zbog zdravlja ili zbog izgleda. Ja ne znam nikoga koji je počeo zbog zdravlja trenirati. Da, da, da. Apsolutno nikoga. Znaš, možda kasnije u nekakvoj onoj fazi, kad isto skužiš neke stvari, ali realno da sam ja sa 18 godina, idem ja u teretanu jer želim biti zdraviji, kao, mislim, to pa, ne postoji, to ni na filmovima. Pa kao, znaš, ono, mislim, ja sam prvi u razredu koji nisam imao, to je bilo srednja škola, znaš, ja nisam tad bio ni pubertetu, znaš, mislim, možeš misliti kakav sam bio dječkić i krenuo sam na vežbu, znaš. Sve to iz nekog kompleksa, da se razumemo, mislim, nema tu šta. Ono, svi su veći od mene, svi već imaju bradu, svi već drže devojčice za ruku, ja ništa, mislim. Nije sada da pričam neke žlopajke ovde, ali to je tako bilo, ja se toga sjećam, ono, jako dobro, znaš. I prolazio sam, kažem ti, nisam, znaš ti koja je to, Marko, želja bila za trening, to ne mogu da ti opišem. Ja to nigde nisam vidio danas da neko tako trenira. Da on dolazi dva puta jako nedelju. Rijetko. Da. Zato sam da, se povredio, jako znaš. rijetko. Zato sam se povredio, jer ja sam grudi radio sigurno dva puta nedelju, znaš, visok intenzitet. A mršan, mislim, nema tu mnogo mišića, nema suplementacije, nema adekvatnog odmora, ništa nisam znao. Znaš, šta sam se hranio, jeo sam, znam da sam kupovao neko sojino mleko. U prahu je bilo tako, što sam to pio. Gluposti neke, mislim, totalno neboloze. Dobro, nije, umjesto već nisam imao pare za protein. Ili kad sam uzeo kreatin, znam da nisam mogao da spavam, mislim, sutra ću se probuditi pa će mi moji provaliti da sam nešto uzeo, znaš. Sam se preznojavu kad rekao, znaš, kada će se da se dogodi. Ali, suština je da krećemo svi iz nekog
niko nije u teretanu ušao da je bio zadovoljan svojim izgledom. Znači, to je retko. Da kažem im sada budem još bolji. Nego svi oni koji su imali neke falinke ili ne znam, ili su bili jako gojezni ili jako mršavi, su krenuli to da reše. Znaš. E sad, ko je ostao tome 10 plus godina, naravno, jako retko. A kako je radio tih 10 godine, to je tek upitno, mislim, znaš i sam o čemu ti pričam. Znači, koliko je svest, edukacija ljudi niska, to je neverovatno isto. Znači, i dan danas, pored interneta, pored, pa ti klikneš, danas imaš na internet, na YouTube-u, ti klikneš, tebi odmah izlaze informacije. How to do deadlift, how to row with a barbell, lupom, šta god ti padne na pamet, doći ti pokazati nešto što je relevantno, da ti možeš da usvojiš odmah, instantno, na tom treningu i da probaš. I da vidiš gde si pogrešio, znaš. Mislim, i danas, dan danas ljudi mlate, pored trenera, koliko hoćeš, pored interneta. Mislim, meni je to, kada idem, znaš, na periferno, kada gledam, kada prođem kroz teretanu, ja samo vidim te greške, znaš, meni je to tako ono usađeno ostalo, da su to meni stvari danas neverovatne, znaš, nisu to ljudi koji su juče došli, nego to su ljudi koji treniraju 10 i više godina, znaš, da ti vidiš kako oni rade veslanja, benčeve, šta se tu dešava sa čovječem. Mislim, toliko imaju sreće što su zdravi, što su ostali, što nisu ispovređivani, a s druge strane, nisu napravili neke forme, ne kažem da to nije možda zbog, zato što nismo ništa koristili ili nešto, ali prosto makar da si naučio da vežbaš normalno, da kažem, da imaš neku tehniku kako tako. Ništa. Gledaj, ne možeš ti ljudima objasniti, znači prvi ono, juče, pa ti si isto bio ovaj lajko, znači ja dobivam pitanje šta je to split trening. Kužiš? Da, da. Ono, na meni je nepojmljivo šta ti kažeš bilo šta danas, znači ako mi, ne znam, vidim da mi auto neće upaliti. Moja, instantno, moja osobna prva reakcija je, ja ne zovem automehaničara. Googlam. Dobro. E, da. Ne znam, pokušao sam upaliti auto, pisala mi je ta greška, ja googlam prvo da vidim jel mogu šta sam napraviti. Ok, aha, vidim na modelu tog i tog auta postoji problem s tim kablom, moraš malo pomjeriti taj kabel i moći ćeš ga opet upaliti, kužiš. Znači, to je moj mozak tako funkcionira, kužiš, ono, bilo šta, preispitujem, ispitujem, istražujem, pokušavam, tražim, što ti kažeš, da. Upišeš u Google, upišeš u YouTube, upravo zato što su ti informacije, ono, jest. Znači, dostupne, jel? Ako da. Ti već ti ne znaš šta je split trening, šta znači uopće taj pojam, a drugo ti je pitanje da li je bolje uzeti Winstrol ili Anavar. Stari moj, ja bi te poslao, stvarno, znaš, ono, nemo me zafrkavati. Zanimljivo je, Marko, kada, znaš, ne možeš kada neki problem ne možeš da rešiš, na primjer, obratiš se tebi ili meni u tvom postupu, ti radiš online, ja radim offline, obratiš se meni za pomoć i kreneš u neku saradnju sa mnom, znaš. Znači, ne znaš šta da radiš, zakucao si, trebaš da mijenjaš nešto i prepustiš se meni ili tebi. U tom trenutku ti više ne trebaš ništa da se pitaš. Ostalo je sve na meni. Znači, ja ću da popravim, ispravim tvoje greške u treningu, u ishrani, u suplementaciji, u hemiji ako treba. To isto kao kada ja imam problem sa kolima, kao što si ti naveo, i ne mogu da rešim problem. Izgooglao sam, ne vredi. Majstor uključi ruke, zove me kad završi. Tako je. Ne, ali sve više imam te suprotnosti. Sve ih je više i više. Znači, to me jako boli, Marko, znaš, zato što nebitno je, nisam bio tu mjesec dana, znaš. I kada čovjek ostane sam da trenira, dobija informacije od drugih ljudi, znaš. Treba se ovako, treba se ovako, treba se onako, znaš. Da, ili kada promene trenera, na primjer, znaš, pa on ti je rekao ovako, pa to nije bilo dobro, znaš. Postoji mnogo stvari koje rade posao, a različite su. Da li će mene Šarčev da spremi ili će da mi spremi Charles Glass, nebitno je, dobit će dobar rezultat kod jednog drugog. A potpuno različite metode, potpuno različite ishrana, korištenje anabolika, korištenje suplemenata, totalno sve drugačije. Izgledat će vrhunski. Mislim, govorim, sigurno će gledati 10-20% bolje nego što sam sad, ako ne više. Zavisi od mene, naravno, od mojih nekih motiva, znaš. Mislim, se slažeš, opet. Ne, slažem se, to je... Je, svako ima drugačije metode. I to ti ovo što je sad sa Milošem, pa ovaj Samson, pa to. I tu su dva pitanja. Znači, prvo je pitanje da li je Samson stvarno radio to što mu je Miloš govorio. To je prvo pitanje. Ti to ne možeš znati, ni Miloš to ne može znati. Ako je njemu Miloš rekao, razumiješ, odradi 2 sata kardija, ovaj odradi 45 minuta i kažu mu, evo, bok Miloš, odradio sam 2 sata. Ti znaš, si sam radiš s klijentima, ti ne možeš
ti sam koji radiš s klijentima, ti mu daš prehranu, ali šta je on pojeo doma? Ja to ne mogu znati. Mogu vidjeti, mogu pretpostaviti, ali ne mogu znati. Ili druga stvar, jednostavno da taj pristup, evo, spomenuo sam Samsona, taj pristup koji Miloš radi kod njega ne funkcionira. Ali to su vrlo mali postoci. U većini slučajeva ovo prvo. Znači, ja prije kad sam radio isto ove osobne i to, imam jednog čovjeka koji inače televizijski, radijski voditelj i razumiješ, priča se po teretani, on trenira već sa mnom, ne znam ti nija koliko, on je nezadovoljan sa mnom jer on nije smršavio. I ok, prva prilika, meni jedna poznanica radi na benzinskoj pumpi, on dolazi na benzinsku pumpu, natočit gorivo, kupuje kupi četiri snikersa na blagajni, sjedne u auto, čak se ni ne pomakne, trube mu ljudi već ono od iza, nije se ni pomako tamo gdje je toči gorivo, dok nije prvo proguto dva snikersa, razumiješ, i daje gas i ide dalje. I sad ona meni to kaže, ja ga suprotstavim sa time i kažem mu, gle, mislim, znaš, on nije u redu od tebe, da cimaš tu neke ljude, kao ono, nezadovoljan si ovo, ono, rekao, moraš shvatiti da problem nije u meni, ja ti pomažem koliko mogu, nego je problem u tome što ti i odeš na benzinsku pumpu, natočiš gorivo, kupiš četiri snikersa. Znači, čovjek se pocrvenio i zazelenio se u isto vrijeme, mu je bilo neugodno. Znaš, stvarno mu je bilo neugodno, ali znaš, i okej, ja razumijem taj psihološki efekt, lakše je njemu krivit tebe, znaš, lakše meni tebe krivit nego da sam ja sam kriv za svoje probleme. Yes. To je generalno kod klijenata jako, jako velik problem. Kako ti je sad to, rekao si, reci ti prvo, da. Pa ništa, samo sam teo napravim paralelu. Ja znam da je grešim i zašto ne mogu biti veći. I to je kraj priče. Znači, ja moram jesti dosta i pojačati trening. To je to. Ne mogu ja kriviti teretanu, ne mogu kriviti spravu. Ne mogu kriviti ženu što mi nije spremila hranu. Znaš, mislim, ja sam kriv za to. Kriv. Mislim, ja sam odobrao takav put, znaš, Marko. Tako isto i klijent mora da bude realan, da zna da ne sme da greši u koracima. To je to. A koraka imaš koliko hoćeš. Kako ti je to onda sad, s obzirom da nisi radio uopće s ljudima tih mjesec dana, jesu ljudi generalno, mislim, s većinom si nastavio suradnju, ali kad si rekao ljudima da te neće biti mjesec dana, jesu ti rekli isto ok, kao da te neće pričekat, neće nastaviti ili kako? Znači kako, redko ko ti kaže baš preko poruke ili lice da je prešao kod nekog drugog, nego ti izbjegava na neki dan. Da, mislim, to možda da zaključi. Između redova, što bi se rekao, znaš. Ali Marko, ja sam toliko fair da sam mjesecima nazad ljudima govorio da neću raditi. Znači, oni su već tad mogli da traže drugu neku stranu ili da pitaju mene kod koga da pređu. Ali ja, Marko, nemam tu sujetu da preporučim kolegu kakav god da je i kakvim god da smo odnosima da radi sa ljudima dok ja nisam tu. E sad, taj čovjek ili da li muško ili žensko, nebitno je, na njemu je da li će da ih zadrži i on ima uticaj da li će zadržiti te ljudi. On dovoljno je samo da kaže ovo nisi radio kako treba i ti si tu završio posao kao trener. 100%. Mogu, mislim, milijun posto, Marko. Mislim, zato što i ljudi koji imaju trenere i oni prosto ne znaju šta rade, razumeš? Znači, oni su prepušteni tebi, je li tako? Ali on tebi ako kaže na treningu taj split ili to mrtvo nije rađeno na pravilan način, treba si ovako da uklatiš, ne ovako, ti si završio priču. Kad se vratiš, ti za njih više ne postojiš. Ali ja sam to tako prihvatio i rekao sam ti da meni novac nije prioritet. Zato što svjestan sam da živim u velikom gradu. Marko, ja sam radio sa preko 500 ljudi uživo. Online, ne znam sam koliko sam radio, možda stotinak, ne više. Znači, to su ljudi koji dolaze i odlaze konstantno. A ko te prepozna kao kvalitetnog trenera i nekog ko je, kako da se izrazim, nekog ko je toliko iskusan da zna da handle, da radi s tobom dok ti nisi tu, on će ostati s tobom dokle god si ti u toj teretani, dokle god si korektan prema njemu. Tako da sam to prihvatio tako, nemam ja te problem s tim, znaš, nikako. Pa dobro, gledaj, pregršti informacija, ljudi, ono što kažeš, radi s tobom, ali onda želi, ono, ispituje, istražuje, pita, nepotrebno. Da. Misle da postoji nekakva tajna nužno, a zapravo ni tajne
kao Da. takve nema. Znači, tajna je biti konstantan i konzistentan u prehrani, Postoji u li ono, treningu. Marko, kada s nekim radiš, izvini ako sam te prekinuo, postoji ona varijanta ako s nekim radiš 6 mjeseci, godinu dana, pa ja bi se prvi želio neke promjene, znaš, kakva god je. Znači da iz bodybuildinga pređeš u powerlifting, pa ti sve novo, znaš, pa ti je zanimljivo, pa. Ili iz powerlifting u bodybuilding sad, nije bitno. Ili da pređeš neki totalno drugačiji tip treninga, znaš. I ljudi se i zbog toga odlaze između ostalog i traže drugi trener, znaš. Da prosto probaju nešto novo. Nije svakome u cilju možda i da napreduje, možda nekome u cilju da se druži s nekim, znaš, da s nekim porazgovara. Ima svega to, znaš. Kažem Da, ti, upravo imam to. mnogo iskustva, radio sam sa preko 500 ljudi. I veruj mi, Marko, kada neko sedne sa mnom da razgovara, onaj prvi moment, znači tih 15 minuta, meni treba da analiziram čoveka i znam koliko će ostati i šta možda očekuje od svega toga. Znači, bukvalno kad mi kaže momak, e, ja bih odmah uzeo to, to i to, ja kažem, ja nisam za to. Pa ne, ja hoću to i to i to. Znači, hoću da mi daš i tren, i sustanon, i ovo, i hormon, i insulin, i sve, hoću trena 6 puta, ne. Ja dođem kući i kažem ženi, ovo će biti kod mene maksimum na 3 mjeseca. Kako znaš, pa tražio mi sve da mu dam odmah hardcore. Taj momak nije držao ni mjeseci po dan. Znači, ti ne možeš u takvom stanju da izdržiš takav tempo, ono, životni, i to je to, ti ćeš odustati odmah, razumeš, napravit ćeš ti rezultat, sve to super, ali nije održivo, druže, znaš, znači, kada budeš stao da radiš takve stvari, kada budeš video kako te nuspojave čekaju i kakav pad raspoloženja i svega ostalog, mislim, ljudi toga nisu svesni, znaš, zato je moja filozofija, radi nešto što je, u čemu možda budeš konstantan, znaš, opet, ja kažem, ja opet nanosim sebi štetu, u nekoj količini. Ali tu štetu koju ja nanosim je manje rizična nego na onog ko je ekstremno u tome što radi, znaš. Iako radi manje puta godišnje od mene, ja mogu ovo da nosim sa sobom čitav život, znaš. I da budem koliko toliko normalan i da kažem ti jedem šta hoću i da treniram lagano, između ostalog to moram da podvučem. To je neka druga tema, to ćemo pričati u drugom delu podcasta ako hoćeš. Gledaj, sve je štetno. Znači, uvijek je pitanje koliko si štetu radi netko tko, razumiješ, koristi lake i teške droge, pije alkohol svaki dan, pije, što si rekao ti na početku, nije, kako je u Srbiji, nije Normabel, nego je Bromazepan, jel je? Da, da. pije to, ljudi to piju, doslovno koriste kod tik-tak, znaš. Ja sam, kad sam radio isto i u jednoj firmi, neću uopće spominjati koja je, znaš, dolazim ujutro radit, kolegica na poslu, ona je morala popiti ujutro 2 komada, razumiješ, bromazepana od Normabela, da se smiri. Ja Srđane, popijem pola Normabela, legnem, stari moj, mene nema 12 sati, ja sam gotovo, ne mogu se pomaknuti iz kreveta, koliko me isto, da, ono, kužiš, zezne, znači, pitanje isto uvijek, ko si koliku štetu radi sa alkoholom, sa hranom. Hrana je, ti ćeš se tu definitivno složiti sa mnom, hrana je kod nas najviše i podcijenjena i precijenjena, znači u jedno i drugo isto vrijeme. Kad kažem podcijenjena, mislim na to da je nama normalno da unosimo ogromne količine nutrijenata, pod navodnicima, odnosno tvari koje nama nisu uopće ni probavljive kroz procesuirane proizvode, i smatramo to kao nešto sasvim normalno, jer kao, znaš, alkohol je okej jer je legalan. Ako je nešto ilegalno, odmah, znaš, to je tabu tema, to nije dobro, to nije u redu. A opet kad kažem i precijenjena, što onda imamo nekakve isto ekstreme u prehrani koji rade sve i svašta da bi pokušali biti zdravi, a zapravo nijedan ekstrem na kraju dana uopće nije dobar. Tako da treba to biti, gle, svako treba, problem je najveći što svako od nas treba za sebe pronaći ono što mu odgovara. Nekome će odgovarati veganstvo, točka, i to je to. Yes. Nekome će odgovarati carnivore diet, i to je to. Znači, vidi, ono, ima famoznih primjera da su ljudi izliječili, ne znam, od kožnih bolesti do svačega, ne znam, evo, Jordan Peterson je najbolji primjer i njegova kćer i sve razne bolesti sa takvom prehranom. Ja znam i ljude koji su i vegani stvarno jako dugo, dugo vremena i nemaju nikakvih problema, a pak znam i ljude koji su probali karnivor i znam ljude koji su probali vegansku prehranu koji su imali jako puno problema jer su jeli
na taj način. Ja bih se dotaknuo tu kad smo te teme, pao mi je na pamet odmah Liver King i takvi dodatno ovo, influenceri. Oni što jede sirovo meso, vidio si njega sigurno što ima onu bradu ogromnu. Upravo kako mi kao, evo, kao nekakav ono osoba koja se ne razumije u treningu, prehranu, koja tek kreće u teretanu, kako po tom mišljenju netko uopće može prepoznat dobrog, po navodnicima, influencera od onog lošeg i prepoznat zapravo pravu informaciju, jer imamo taj famozni, jel? Samo ćeš morati mi ponoviš, pošto mi je prekinulo nešto bilo na par sekundi, nisam čuo koga, nisam baš najbolje skontao. Liver King. Dobro. Kako netko tko tek ulazi u svijet prehrane, treninga i tako dalje, može prepoznat prave od loših informacija, pogotovo kroz taj svijet danas influencera i svega što postoji na internetu. Kako može da prepozna dobre i loše stvari, je li tako? Pa evo, ljudi su mislili da je Liver King natural, razumiješ. Ljudi misle da je Michael Hearn natural. Ljudi misle da je Sam Sulek natural. Kužeš, znači kako pristupiti takvima i da shvate da to baš tako i u praksi, nažalost, nije. Mislim da sam čuo i to od tog gosta Draškovića, mog prijatelja iz Beljine. On je to baš lepo objasnio. Znači, niko ne može da zna istoriju tih ljudi, kako su počeli, koliko dugo traje to što oni rade, bilo da koriste nešto ili ne koriste. Kao što ja sam mogu da kažem, da, ne znam, nikad ništa nisam koristio i vjerovatno ćeš ti vjerovati u to. Možda neko hoće, možda neko neće. Znači, prosto ne treba biti blesan. Znači, ja umem da prepoznam ljudi koji lažu kada govore da nešto koriste ili ne koriste, s pomoć nekih mišićnih particija poput zadnjih ramena, trapeza kod muškaraca. Mislim da i ti tu isto kontaš o čemu pričam. Da. Tako da, ono, priče da jedi to da bi bio kao ja, ono, moraš da dobro razmišljaš sa kim razgovaraš i sad po nekim gestikulacijama da leko laže ili ne laže, mislim, to su sad opet pitanje, ono, za ljude koji se bave time. Ali jako, jako teško je danas, pogotovo mladim, ne znam kome, na koga da se ugledaju, da kažu, ovaj čovjek govori istinu, njemu možeš da veruješ, nikome ne možeš da se veruje. Znači, apsolutno nikome, znaš. Redko ko će danas da ti kaže, takve su stvari, ovo sam ja, ovo je moja istorija, evo ti krvna slika, ne valja, na primjer, ili valja, ili šta god, redko ko, mislim. Fizički izgled ne sme da bude relevantan nečijeg uspeha. Ne sme da bude relevantan. I tačka. A u 90% slučajeva je. I više. Znači, ono, to je strašno, ne znaš. Znači, kada ljudi biraju treneri, isto, znaš, mislim, u mojoj teretani ima 7-8 trenera, ali upiru prstom u najboljeg, znaš, kao, evo, ovo i ovo će da me spreme. On je bio takmičar, on zna, mislim, dobije totalno loše sve ishranu i dobije insulin odmah, na primjer. Evo ti penkalo. Evo ti vežbe da otkazao na prvi trening, mislim. Sve, znači, ja sam se nagledao svega, a čovjek kako izgleda kad se sprema? To je Marko, skoro Mister Olimpija. Kunem ti se. To je 120 kg čistih mišića. Ne lažem to uopšte. Pretvarao sam 110, gledajte, ne bi da imenujem čoveka, naravno, ali davno je to bilo. I dolazili su posle njega isto ljudi koji nemaju taj osjećaj kakav pristup treba da imaju prema civilima, znaš. Opet da se izrazim prema civilima, po znacima navoda. Znači, moraš dobro da ispitaš šta je nekome potrebno i koje meri, da bi mogu da radiš neki. E sad, ako neko to zna da ceni kod tebe, on će ostupiti. Ako neko ne zna da ceni, on će tražiti nešto što je ekstremnije i luđe i ono će shvatiti da je pogrešio kada bude kasno. Zašto se ti nikad nisi natjecao? E, upravo zato što zbog te estetike koja je narušena pucanjem spoljnog dela pectoralisa, šta sam još imao? Evo, prvi razlog bio taj. Drugi razlog je vratno trema, a ima ih više. Trema prema publici, prema tome kako ću da se... Ja sam perfekcionista u svemu što radim. Znači, ja moram da budem složen skroz kako treba, da izađem u tom nekom svom punom sjaju, da bude sve kako, znaš, ono, da bude forma neviđena. E, onda bi se ja pojavio. Ali ja kada reći u nekoj pozi imam neki defekt i to se vidi, meni to izgleda jako, jako, ono,
bez veze, znači nije to to, znači to nisam ja, znači povredio sam se, vidi se i gotovo. I, a treća stvar, verovatno, možda bi onda trebalo da bude na prvom mestu. A zašto se nisam takmičio? Kad upoznaš Tozu Svetozara, ako znaš što da mislim, Naravno. kad upoznaš Savića, kad upoznaš momke koji su Apoloni, znači ja kad sam Savića prvi put upoznao Tez Mihajlovoj, znači meni veruješ da su ljudi vadili telefona da ga slikaju, on je čovjek bio u majici šortusom, znači ništa ono obučen, da se kaže da se vidi nešto. Znači, ljudi su vadili mobilne da ga slikaju i snimaju u sred grada. Koliko je on tada dobro izgledao i ono koja treba da stane s njim negdje da se poredi, znaš, ono, kao ko si ti, znaš. Ja tako razmišljam, to je neka moja svest. Mislim, toliko ima ljudi koji nisu ošte popularni na društvenim mrežama. Kad završimo ovaj podcast, ti googlej momka, zove se Stefan Dudić. Ja mislim da živi ili u Ćupri ili u Jagodini, tu negdje. Ošte nije Dobro. momak, znaš ko je to? Ne, nisam čuo. Primjer sam ti dao, znači momak izgleda jezivo i tako već 10 plus godina, znaš, mislim on je veći od mene, ima jako dobre oblike mišića, tako genetiku, znaš, ono, nema sam ne znam koliko nije za body fat, ali njemu su konstantno trbušnjaci vidljivi, to je ludilo, znači od butina do grudi, do leđa, ruku, svega. Nije nešto pretarano visoko, možda ispod 1,80 m, ja sam ga isto vidio uživo u jednoj teretani i ono, to su sve faktori koji presude da se ti ne takmičiš. Ja ne mogu da se poistovetim s tim ljudima, ja sam suviše realan prema sebi. Znači, ako neko treba da stane, da pokaže, da se da brani naše zastave, znači našu zemlju, da kaže ovo je reprezentativac, on treba da izgleda ovako, a ne da izgleda kao ja koji ima defekt neki ili ne znam, razumeš? Mislim, ja sam prosto realan, znači toliko ljudi ima, to dao sam ti samo mali broj, znači ja sam ti dao samo 2% možda od ljudi koji se nisu takmičili i koji su se takmičili, koji izgledaju jako, jako dobro. Dobro, pa kasnije nije tebi taj defekt toliko vidljiv ili se ja varam? Nije, to je zanimljivo. Da li je to zato što sam ja napakovao sad tu neku mišićnu masu, ne vidi se u relaksu, na primjer, ne vidi se kad malo pojačan taj body fat, ali ti kad napraviš pozu, ono, se zove brutal, tako? Ti se ti malo stisneš da, ili side chest napraviš, maskore, da. Meni je nemoguće, mislim da mi je nemoguće side chest levi, na primjer. Ono, vidi se razlika odnosno na levo i desnu stranu, znaš. Ja bih mogao da stanem u pozu koja mi je bolja da biram, je li tako? Ali dakle, to treba dosta učiti, mislim, to sve oduzima vreme, mislim, ti moraš da znaš, ti možeš da izgledaš, ja sam to vidio 100 puta, dolazio je čovjek, Dragan Paunović je radio kao trener u mojoj teretani, znaš, pre 5-6 godina. I sad kao gledao mene, kao dobro što ti je noge i sve, i kao da vidim zadnju ložu, znaš, i on meni, ja mu pokažem, znaš, ne znam kako da stanem, znaš. I on kad je meni pokazao kako treba butina da stoji, gde treba stopalo da stane, mislim, meni to izletalo na sve strane, to se sve uči. Tako da, džaba i dobar izgled ako ti ne znaš što da pokažeš u pravnom svetu. A ja umem da prepoznam, recimo, rekao sam ti, ne pratim ta takmičenja, s vremena na vreme mi iskuče nešto na Instagramu, pratim neke ljude, pratim onog, kako se vani plavi momak, onaj Weasley, znaš koga mislim? Wesley Withers, šta je bio, naravno šta je. I da. Malo zavodam, ovako steče i mene, rekao sam ti, ne mogu baš se setim. Njega mnogo pratim i gotivim, i on je onako pun potencijal što se tiče izgleda svega, ono, savršen je čovjek. I je, on, recimo, primjer, lepo pozira, si primijete kako on lepo stane. A, recimo, vidio sam na našim takmičenjima da ljudi izgledaju jako, jako dobro, a ne znaju to da pokažu, znaš. Ne znaju da uđe u pozu, ne znaju da pokažu to na drugačiji način, malo. Ono, da otvore neke stvari, mislim, milion tu ima finesa na koji treba da se obrati pažnju, znaš. A ti to moraš godinama da učiš, to nije jednostavno uopšte. Da, pa samo prezentacija je bitna. Da, suma, znači zašto se ne takmičim? Zato što ja mogu da budem u Srbiji vjerovatno među top 3 nekim klasičarima. Slažite se, ako se spremimo kad bi radio to kako treba. Znači za to mi je potrebno manje godinu dana. Od današnjeg dana možda mi treba 6 mjeseci da ja uzmem neke stvari, da jedem, da batalim neke stvari sa poslom, da kažem smanjit ću ovo, bolačit ću ovo, ja bi bio među top 3 u Srbiji i to je sve. Čim ti odeš preko, kad vidiš kako ljudi izgledaju, ti shvatiš da moraš da napraviš veći korak, a to ide dalje s ovim hormonom rasta, odricanja još više i svega i svačega, a i dalje nemaš sponzora i dalje nemaš ništa, znači sve ide u tvom trošku. A i dalje dobijaš, mislim, nebitno da imenujem ni saveze, ni sve, ja svake godine malo dobijem neku poruku, dođi vamo, znaš, kao takmiči se, pa ljudi, nije to baš tako, znaš. Za plastičnu medalju oko vrata i za kantu proteina neću da radim to sebi, znaš.
da mi neki klinac aplaudira i da se divi, znaš, mojim su voćem ili bilo šta. Nisam ja glup uopšte, znaš. Ni najmanje. Nekažem da drugi jesu, to je bitno da za se uvijek neko. spomenuti. Ne kažem da drugi jesu, znači ja razumijem ljude koji se najaže na Bini, mislim, vole to, znači kako god je takmičenje, on ide po takmičenjima i uzima medalje, znaš. Neko to stvarno voli, ja to poštujem i pozdravljam, znaš. Ali ja sebe ne vidim u tome prosto, to je to. Nema to šta dalje da se priča. Pa da, pa to, mislim, bitno je dat i, kako da kažem, tvoju sliku mislim, sa te strane, možda kužiš, sam suviše za to nekoga grubo ko se rekao. propitkuje. Da, možda sam suviše to grubo rekao i ako se neko osjeti uvređen, ne. Mislim, ljudi su pasionirani kolima i takmičenjima i ne znam, satovima, lupiću sad. Znači, svako radi ono što voli, znaš. I ti si mi lepo pitao, ja prosto ne vidim sebe u tome, ne vidim budućnost u tome, znaš. Ovakvim izgledom ne mogu da napravim ništa značajno u bodybuildingu. Ni u Srbiji, ni šire. I to je to. A znaš koliko ljudi naših uspelo, pokušalo da ode preko i Španija i vamo i tamo i šta se, na čemu se završilo sve to? Mislim, dobiješ fotografije, uspomene, meni su neke druge uspomene bitnije. Ovaj, više mi znače nego to. Da se nekim nešto bolje zajedničko podelim, da, mislim, moje razmišljanje, ne mora da bude ispravno, ali ja tako razmišljam. Pa gledaj, uvijek je dobro dat ljudima isto koji razmišljaju tako o nekih stvarima malo drugačiju perspektivu, znaš, što se tiče svega. Ti uvijek možeš, ti kad gledaš, ljudi se uvijek pitaju za taj neki financijski dio i to, ti realno možeš napraviti na društvenim mrežama cijelu priču, razumiješ oko ono, priprema za takmičenje i kako to izgleda, šta radiš i tako dalje i tako dalje, sve se to realno može. Nije to generalno uopće neki problem, ali, kažem, krajnji cilj nužno ne opravdava sredstvo i to je nešto što baš moraš ono voljeti, onako, ne znam, istinski, kako bi rekao da ti za života i za vrijeme života izađeš na 50 plus takmičenja, više manje, koliko god. Meni, ja ti osobno mogu reći, i to znaju više, ljudi, više manje ljudi koji me prate, jel tako rečeno, ja nisam imao nikakvu satisfakciju od toga ako želiš biti na Bini. To što ti kažeš, taj nekako ono, neko se naježi, nekome je biti na Bini, pozirat, to meni je to uvijek bilo onako, ja sam se uvijek glupo osjećao radeći to, kužiš. Sad sam ja tu u gaćama i sad ja tu kao nešto poziram, mene ljudi gledaju, meni je to nekako ono, nisam nikad bio konforan to raditi, koliko god da sam bio dobar, a ljudi misle, znaš, i kad si ono bio dobar, bio si prvi, da to ide jedno s drugim, ali ne ide. Znači, to je isto jedan od razloga zašto sam ja prestao. Znači, ti da to iskusiš, da odeš probati, ti moraš izaći i vidjeti da li je to za tebe. Ja bi rekao odmah na prvu, ja nisam bio u potpunosti konforan, ali sam bio apsolutni pobjednik na prvom takmičenju. I to je gotovo. To je priča gotova. Da nisam bio apsolutni, vrlo vjerojatno se više nikad ne bi naticao. Kužeš? Znaš, jednostavno povuče drugo. Ali da je meni je bio taj trenažni proces. Spremaš se, mijenjaš prehranu, mijenjaš suplemente, mijenjaš anabolike, ubacuješ kardija, izbacuješ, jedeš manje hrane, više hrane i doslovno vidiš iz dana u dan kak ti se tijelo mijenja na ono, kak mijenjaš stvari, tak ti se tijelo mijenja, meni je to bilo zanimljivo. Baš onak izać, pozirat, kao, pa ono, te neke stvari, evo, iskreno meni ti je to uvijek bilo, nisam uživao na tome, uživao sam u pripremama i kažem, tom nekom ono, vidiš fotografije prije, poslije i tako dalje, ali baš pozing na Bini i to sve, onako, nije mi to prestalo zadovoljstvo. Možda to ima veze i sa iscrpljenošću tvojom, znaš, i ono kao, mnogo si se i mučio i sve, ja znam kako si ti forme pravio, to ošte nije najmilo. Sa toliko kilograma izađeš tako spreman, ja znam šta je, koji je to put i šta je sve potrebno da se napravi tako nešto. Tako da, verovatno je, možda je osjećaj bio bolji kad se napuni hidratima ili kad se malo setiš svega, opet, ja sad analiziram. Ali što ti kažeš, ja sam na prvu video da to nije za mene, ono, neke stvari se samo posle ispostavlja da su tačne, znaš, da prosto ti ljudi koji su meni bili idoli, da ne nabrajam, sad im ih mnogo, od Igora Milanovića pa na gore, koga sam upoznao 2006. To je zanimljiva isto priča, 5
Peđa Vučković nas je doveo u njegovu teretanu, meni i jednog drugara. I sad mi čekamo onako u onom nekom hodnik je bio neki pult. I vidiš, dolazi čovek koji nosi one klovnovske, one pantalone i 5XL majicu. Bez ono, kratkih rukava koja je ovako dole. Znači. I ti njega gledaš, ti kao da si video junaka iz nekog crtanog filma. To mi je ostalo u glavi. I posle toga nikad više nisam imao takvog bildera. A pazi, u tome sam u materiji sam 20 godina, znaš. I tako nešto kad vidiš i kad popričam s takvim ljudima, ono kao, to je to, znaš, ono, to želim da budem i idemo, radit ću sve što treba samo da budem kao. Ali nije to baš tako, znaš. To je jedna ozbiljna mašinerija, što se kaže, u čoveku i genetska i ovako, mislim, svega to ima, znaš. Ostavilo je to baš onako jak utisak na mene kad sam tako nešto vidio, znaš. I Sašu Stankovića moram da pomenem isto. To je ta neka garnitura ljudi iz 2006. 7. godine. Ja sam po svim tim takmičenjima išao i njih pratio, gledao. To je mene tad radilo, vozilo me, ali i onda su se oni prestali s takmičenjima. I Peđa Petrović prestao se takmičenjima isto. Mislim, svi su oni bili posle razočarani manje više u reprezentaciju ili u organizaciju, kako da nazovem to sve. Mislim, zanimljivo je da na, ne samo kod nas, nego svuda u svetu, u svakoj državi ti imaš svetska takmičenja, znaš, ako, mislim, ja tebi se pričam kao da nisi o tome, ali za ljudi koji ne znaju, da im obrazložim neke stvari. Naprimjer, ti odeš sad u Bihać ili odeš u neki drugi grad, u Srbiji, može biti neki manji grad, i odeš na takmičenje gdje ima u tvojoj kategoriji troje ljudi i ti ih pobediš. Dođeš u Beograd i staviš na Instagram da si prvak države ili prvak sveta. I ti izađe u novinama. To je meni tužno, znači. I onda tako nešto kažeš javnoj emisiji koju gleda 100.000 ljudi i deklariš se kao, ne znam, fitness savjetnik, fitness za ishranu, za ovo, za ono. I to voditelj nema pojma o što sam ti njemu rekao, da si bio na tom i tom takmičenju, da ih imaš 50 medalja. I to je za mene stvarno onako jedan sport koji je neobjašnjiv u tom svakom smislu, znaš. Da svako sebi daje za pravo da deklariše sebe kao nekog prvaka, a zna se šta su takmičenja, znaš, i koje su takmičenja priznata. Ne mislim kod nas, nego mislim na nešto što je stvarno, da kažeš, ono, za respekt. Je, ali to ti ljudi ne znaju. Ja mogu ovako spreman, na primjer, izvini, ja sam mogu ovako spreman za plažu da odem negdje da uzmem neko prvo mesto, znaš, mene to ne zaboravlja. Realno možeš, da, realno možeš, ali ljudi ne znaju. Ispod 5% masti sam imao, čovječe. Ispod 5% masti, ja radio sam, ništa nisam radio pod napitanje. Majke, znači vidjet ćeš, ako te ne mrzi, evo možeš neku sliku dole staviti, ono, random, izaberi iz moje galerije, da ljudi vide o čemu pričam, znači nije nikakva šala. Stavit ću. Mislim, mene to... Da, jel paziš uopće sad na tipa unos kalorija, koliko pojedeš proteina, ne, nikada, majke, nisam vodio brojke po tom pitanju, znaš, nikada. Samo što stvarno imam period kada jako puno jedem, znači doručkujem... kako se zove, griz sa proteinom i sa suvim voćem. Onda drugi doručak mi je 6 jaja sa povrćem pirinčane galete, ono stopi obješta na stolu gricka. Pa uzem u stolu. Da, ali to su namirnice sve koje su dobre, znaš, nije da ti pojede da jedeš čips. Nisam merio nikom, da. Nema merenja. Da, jedeš čips, da. Da, jedem grickalice neke stalno jedem i to, ali ne jedem slatko, znaš, interesantno je da uopšte mi se slatko ne traži nikako, nikakve čokolade, nikakve palačinke, ništa mi se to ne traži, znaš. Dok neko drugi ima problem, znači ono, nema problem da, ono, da jede grickalice, ali hoće da jede slatko nešto, znaš, mislim, sve u svemu, nijedno ni drugo nije dobro, uopšte što ja u čipsu imaš dosta soli i ulja i krompira, čega sve, znaš kako se to pravi, smeće obično, mislim. Koje ti ne treba, ali opet volim i to je to, kažem ti, meni ne smeta. E sad, tiče prehrane, da nastavim, obično ručam neko meso, izbjegavam tu neku svinjetinu, to mi baš nešto i ne volim. Uvijek bude neka junetina vlevena, juče sam, na primjer, jeo, ne znam, neke njokice, opet hidrati, dosta mesa, i večera opet neko meso, isto, mislim, stvarno je nekvalitetno, nema tu šta, i obilno, dosta jedem. Ali, kažem ti, uvijek se nađe neki uljez koji mi prođe tako, ono, pljeskavica neka ili, ne znam, čips neki to. Uživam u hranu, kardio uopće? Nije, to je zanimljivo. Ne radim, ali ako hoću da popravim apetit i to savjetujem drugima, ako imaju problem sa apetitom, neka obavezno ubace kardio u neku svoju dnevnu rutinu,
za početak nekih pola sata, znaš. Zbog, možda zbog eventualnog katabolizma, opet ne znam, ovo kažem za generalno pričam, zato što će naravno, znaš i sam, veće potrošnje kalorija biti i samim tim ljudi će dobiti ono veću potrebu za hranu, baš, za nutritijentima. Suplementacija, alkori, ili imaš nešto što koristiš konstantno? Tipa ono, koglutamin, vitamini ili tako nešto? Dosta stvari koristim, Marko. Ali što je zanimljivo, da ja recimo koristim neke stvari za prostatu, primjer sad. Koristim je 3 mjeseca. Mm-hmm. A onda koristim neko drugo, onda ubacim nešto drugo. Koristim sam skoro onaj sal palmeto, znaš, to je biljka. Jedna koja je dobra za prostatu, za muškarce. Ja sam to koristio 3 mjeseca, pa ću ubaciti nešto novo. Novo, primjer, uzmem ašvagandu, pa onda uzmem gabu, pa onda uzmem 5-HTP, to su neke stvari za predspavanje, znaš, da me opuste, da me totalno odmore, primjer, da se ne budim noću, da ne mokrim noću, lupam, pa onda uzmem, uvek koristim cink, pikolinat, C vitamina, B komplekse, mislim, dosta, dosta stvari koristim tokom cele godine. Ali opet imam tu tendenciju da menjam stvari, znaš, da prosto ubacim nešto novo, da vidim što mogu da očekujem od toga. Naca sam tipa koristio 6 mjeseci, pa sam 6 mjeseci ga nisam koristio. Ono, ne samo zbog virusa i zbog one korone što je bilo, nego stvarno sam osjetio benefit, znaš, nije šala uopšte. Da li ti je trening onda kad dođeš u teretanu, ovo što si bio rekao ranije da ti ono glaži da ti bude zanimljiv, jel ono, dođeš u teretanu i onda odlučiš u tom trenu šta ćeš, kako ćeš trenirat, ili imaš nekakav plan i program kojeg se tržiš? To je dobro pitanje. Daću ti jedan prost primjer. Teretani u kojoj ja radim i treniram, ima recimo jedan prostor za čučanje ili dva. Da mislim ima dva, nije ni bitno. Ako su oba zauzeta, ja nemam problem da odem dalje da radim hack. Znači ja se ne držim strogo nečega što sam sebi zatrto u glavi, ja to moram, znaš. Ili druga vežba mora da bude ova. Znači ne mora, naći ću neku alternativu, a to radim i sa klijentima. To rade svi, a to niko neće da priča o tome, znaš. Kada je puna teretana i kada ti onda postoji ona parola snađi se, znaš. Znači ti moraš da imaš već u rezervi u glavi šta će da radiš na sljedećem putu, da prosto klijent ne čeka i da se ne hladi, ti moraš da imaš neko rješenje. E onda on kaže, pa ja tebi sve pišem unaprijed. Pa ne pišeš unaprijed, nego si radi to na licu mjesta. Našao si se u tom trenutku. Tako da nikad ne možeš, tako ja i prema sebi, nikada ne mogu da odradim, mislim u većini slučajeva mogu da se ne lažem, ali već otprilike znam šta sam jeo taj dan, koliko ću imati snage, koliko sam se oporavio, da li me nešto boli ili ne boli, ja već znam šta mogu da radim i u kojoj meri, znaš. I to je to, nema tu mnogo filozofije. Sad, ja sam opet dosta poštovao i poštujem Šarčeva i gledao sam onaj njegov prvi, kako se zove onaj prvi njegov, nije dokumentarac, ne mogu da se izrazim sad kako se zove. Podsjeti mi, Marko. A imaju oni neke dokumentarce, ako misliš onaj DVD kao što su bili, ili oni edukacijski video išto? DVD. Edukacijski DVD, da. Kako se vam zvala, beš? Možeš se sjetiš? Joj, ne mogu se sjetiti, ali točno znam na šta misliš, ima u sekcijama, ono, prehrani, suplementaciji. Ja sam to pogledao, vidim vas, da. Ja mi je čovjek objasnio da ti moraš da napadaš vlakno iz više uglova. I tu se završila cijela moja priča. To je jedan od prvih videa koji sam gledao. Češko, on je objasnio tačno kako radi kvadriceps, kako menjaš stopala na presi, sve lepo objasnio gdje žene treba držati stopala, gdje muškarci, zbog čega, onda vidiš čučnjeve, na primjer, kako treba da čuče muškarac, kako žena treba da čučne. Mislim, sve to ima smisla, znaš, ono što je on pričao. I to ostaje tako. Ako ti svom telu zadaš jedan program u toku dana, da ti targetiraš vlakno na drugačiji način od prošlog treninga, ti mora da napraviš rezultat. To ne mora da bude neko ekstremno veliko opterećenje, ali mora da ispratiš pokret da bude od tačke A do tačke B, da ne bude skraćivanja pokreta. A to da bi saznao, Marko, zanimljivo je da moraš sebe da snimiš iz više uglova. Ljudi mora da obrate pažnju na te stvari. Znači ti moraš da, mi mislimo da radimo dobro u veselinju pretplanu, na primjer. A čekaj da te neko snimi sa strane da vidiš gdje su ti lopatice, kako si stao i sve. Ja to nisam mogu da verujem. Znači mene je supruga kad je snimala sad na trenu neke vežbe, ja sam vidio da se grbim kad radim veselinju. Znači nisam mogu da verujem. Da, je to. Znači nisam mogu da verujem da tako loše stanem, znaš. Mislim, bio sam ubeđen da znam 100% sve, znaš. E onda kad vidiš snimak, e onda se prispitaš, kao je snimio ponovno, onda sam se isprsio i vidio sam da je druga priča, znaš. To su neke male korekcije koje ja vidim, ali opet, vodi se računa o svim stvarima, znaš. Mislim, ja makar tako razmišljam. I uvek napadam ta mišićna vlakna iz raznih uglova, ali opet čuvam i zlobove, čuvam tetive, čuvam mišiće. Znači, ne dozvoljavam sebi da se povredim ovim godinama, da ne mogu da radim i da ne mogu sutra da izgledam reprezentativno i dobro. I da se dobro osjećam u svojoj koži. To je jako važno. I to
naglašavam i potrebljavam za ove mlađe generacije da razmisle o tim preterivanjima, to što Vuku sa, ne znam, 200 plus i to sve super, mislim, mi svi smo to radili, znaš. Samo treba razmisliti da li je to dobro na duže staze, znaš. Da li ćeš biti sposoban, da li će tvoje telo biti sposobno da trpi takve treninge još 10 godina i šta ćeš moći da radiš za 10 godina, znaš. Da, zato što ljudi celo vrijeme povezuju, znači, snaga jednako mišićna masa, to je prva, to je broj jedan greška koju svi rade, što nužno uopće ne da. Mora biti točno i uopće nije točno. I druga stvar, suprotna tome, velika mišićna masa jednako snaga, što isto tako uopće nije istina. I to je, i ti isto, kako su se ranije dotaknuli tih nekih stvari koje ljudima ne možeš objasniti, to je jedna stvar koju jednostavno ljudi odbijaju vjerovat. Znaš, on ne vjeruje da Kai Greene ima, razumiješ, 140 kg, a radi biceps sa bučicama od 12 kila. Znaš, njemu nije jasno uopće kako je to moguće, da. Ali ti kad vidiš na koji način on trenira i kakva je to koncentracija od pokreta do svega ostaloga, ako uzmeš bučicu od 12 kila i napraviš više od 15 ponavljanja na način na koji on radi, svaka čast. Znači, nema teoretske šanse. Ali to je poimanje. Ovo što si isto spomenuo, kakve si onda ozljede uzeo ovo sa prsa i to još imao? Šta da. Si onda još slijedio? Ja sam jako krhk, no je nevjerovatno. Znači, ja sam pao sa bicikla, iz mesta sam bio pao, do telefona zakočio sam i samo sam se preperio u stranu, znaš. I meni je ono puko tricep, čovječe. Ja sam znao da je puko mišić. Ja sam se ja dočekao na tu ruku onako, tako da je nostiran. Ovako sam se dočekao. I zvao ženu, dođe po mene, tu i tu sam, sigurno mi puko mišić. Tako je bilo, znači ono mi se podliv nastao i već. To je neko vlakno koje golim okom ljudsko ne može to da vidi, ali ja u pozama vidim, čim stanem u relaks, kada spojim ruke, meni taj mišić fali već, razumeš. I onda sam imao neki peh isto, prošle godine, u teretani sam pao, bila neka tuča, nije ni bitno. Samo sam pao isto, znači nije mi niko ni udario ni ništa, znači nije ništa došlo do neke povrede, da kažeš, samo sam pao u stranu i pukao mi rame, čovječe, možda veraš. Rame ni mišić mi pukao. Znači ja vidim da mi fali vlakno, ja sad u pozama vidim da je meni to sad ravno, više nema ni ravan oblik, znači jedno strano, to je mizam, ja to vidim, znači ne može niko da vidi osim mene, mi svoje telo najbolje poznajemo, znaš. Nisam teo to da snimam ni ništa, znao sam da to i evo izlečilo se, ja se normalno radim, znaš. Nisam mogao na primjer da veslam, nisam mogao da radim, neke stvari su mi bile bukvalno nemoguće, šipku praznu nisam mogao da povučem ka pupku od tog bola, znaš, kad mi rame puklo. Da li misliš da ti je to isto zato zbog niskog body feta? Ja sam to povezivao sa tim isto, znaš. I isto je vrlo moguće, znaš. Ko će ga znati. Mislim, ja ne sam da sigram s tim stvarima da dozvolim sebi da... Mislim, ne znam šta da kažem. Mislim, bukvalno, ja kad vidim da neko radi nešto od otkaza, ja samo okrenem glavu, kao ne mogu gledati, znaš, kao povredit će se. A ljudi tako već čitaju živo pa i nije ništa, mislim. Imam tu nesreću da moje telo ne prošta takve stvari, znaš. Padove, povrede, ne de Bože na skije da stane, mislim. Ko zna šta bi bilo, znaš, mislim, ne razmišljam o tome. Užas. Ali sam tebi ti pažem isto da... Kaži, Marko. Ne, ma gled, kad tad se svi ozlijede, znaš, kad tad negdje, kad, same pitanje vremena. Svi smo potpisali povredu, baš, kad smo krenuli u teretanu. Ba, nažalost, i to isto, da, to je isto istina. Ali je najveća greška kada čovjek ubaci u isti koš i povezuje bodybuilding i powerlifting. Znači, kad vidiš buildera, kad jedan radi powerlifting na niskim kalorijama i ono kao gužva u teretani, tu su neke ribe, znači, pa kao povuče da se dokaže, od toga nema ništa gore. Znači, ti moraš da radiš ono što tvom telu odgovara, prija, ne gledaj šta drugi rade. Ne znam da li je to kod vas u džimu tako, ali kod nas postoje teretane gde je vađ jedan fazon. Na primjer, u mojoj teretani se ne potencira powerlifting, iako možeš da ga radiš. A u drugoj teretani je samo powerlifting priča, iako ima sprava za teretanu, za hipertrofiju, da se bolje izrazi. I onda ti kad dođeš tamo, iako ne dižeš na čučnju preko 150, 120, ti nisi deo ekipe, znači, ne gledaju te s poštovanjem. Znači. Da, ima jako puno toga. Da, o mojoj teretani mogu da radim čučnju sa 60, ali ako izgledam dobro, ja sam deo priče, znači ja se pitam za sve. Za savete, vidi, za ono, a ako si slab,
Na, kakvi, neće niko te pogleda, nisi interesantan, ono, nikome, znaš, ako si slab. Gledaj, Ali u Hrvatskoj, ne znam sad točno kak je za Srbiju, u Srbiji se dosta smanjio, u Hrvatskoj se smanjio dosta postotak vježbača koji treniraju rekreativno, a jako dobro izgledaju. Jel me kužiš šta ti hoću reći? Znači, da, ja kad da. Sam... Ja kad sam kretao tamo 2011. 2012. Nas je bilo u teretani 10, 11, 12 koji su izgledali recimo kao ti spremni za binu. Ima isto jako puno ljudi koji nikad nisu izašli, jednostavno ih to nije zanimalo. Ja sam jedan od onih koji je otišao među tom ekipom, ali meni se čini da je bilo puno više ljudi koji treniraju za sebe, ajmo tako reći, dobro izgledaju, a ne zanima ih takmičenje. A danas svi ljudi koji više manje su onako posvećeni treningu, posvećeno prehrani i svemu ostalome, rade to iz nekog interesa da se idu takmičiti ili tako nešto. Znači, ne sjećam se kad sam zadnji put vidio nekoga za koga mogu reći da je ono, da je dobar bodybuilder, ali da ga uopće ne zanima, ili da živi taj stil života, ali da ga ne zanima nikakva takmičenja, Instagram i gluposti, nego je, eto, da trenira i da to radi samo zato što to voli, kužeš. Evo, stvarno, da. Iskreno se ne sjećam. Tako da ne znam, je li ista situacija kod vas? Ima par momaka koji žive takav život i koji ne znaju ni za što drugo osim, da kažeš, teške hemije i za njih whey protein, znaš. I ti momci imaju prilike 85-86 kila i ono, ja sam smješan pored njih iskreno kad stane. Ono, koji su to oblici, koja je to tvrdoća. I zanimljivo je da ti ljudi uglavnom rade one vežbe poput zgibova snakova, kalistetika, one, veš, na šta mislim. Mm-hmm, da, da. I ono, to su genetike ludilo. To je strašno, mislim. Toliko talenata ima ovdje kod nas da to... Mislim, ja kad bi krenuo da se prisjećam tih nekih momaka iz bivših teretana i ovih sadašnjih, što sam obilazio i gledao, toliko ima ljudi koji imaju što da kažu, ono kao, čovječe, ti zaslužuješ mjesto tu i tu, trebaš da kažeš nešto više o tome, šta savjetuješ, mislim, za svako poštovanje, stvarno, znači, taj stil života, mislim, nevjerovatno, da neko ne zna ništa više od proteina ili izgleda tako, veruj mi da sam ja smešan naspram njih, ja to tako gledam, znači, ja sam uvijek krenuo na iskren, znaš, a šta bi bilo da oni krenu putem bodybuildinga, da ih neko usmeri na pravi način, da ih daje prave stvari, da imaju novac za neke stvari, mislim, imali bi šampiona ko hoćeš, ko hoćeš, siguran sam, mi Balkanci imamo top genetiku, mi smo top genetičari. Ja mislim da sam ono, nisam pogriješio po tom pitanju, 100%. Pa jesmo, za više manje, pa pogledaj u sportu samo, generalno koliko imamo uspjeha. Kužiš. Ali sve se vrti oko genetike, Marko. Sve se vrti oko genetike, da. Ne si urodnjen za to, nema što da tražiš, znaš, ono, ne može crnac da bude prva kupljivanja, na primjer, znaš, na 100 metara, ne može, nije njegovi geni nisu takvi, razumiješ, da on pliva, mislim, znaš, sve ti kreće odatle, znači ti, ja sam gledao kosture, ono, srednja škola, završi se srednjom školom, krenu teretanu, 2-3 mjeseca, on dobije već 20 kila, čovječe, mišiće, znači, predodređen je za to, znači, prosto je napravljen za takav sport, da pakuje mišiće. Ja nisam za to. Znači, ja ti kažem iskreno. Ja samo imam neku sreću što, eto, kao te noge sam napravio, ja kažem opet, radio sam ih zato što nisam mogao da radim grudi. I ostalo na tome, te navike su mi ostale usađene iz nemogućnosti da radim gornji deo tela, znaš. I ono, ljudi su mislili, i dan danas misle, takmičari su mi pisali i pišu mi, e, kad bi ja mogao da dođem, da samo da mi odreš trening za noge, da radimo zajedno. I znaš na što bi to ličilo? To je ona utrka kao, vidi, ja mogu, ovo ti ne može po ovo, znaš, ja to nikad nisam htio da prihvatim, nikada. Jer ti meni već daje do znanja koliko ti mene poštuješ, znači, prvo moramo popiti kafu, da se upoznamo, da popričamo, ja ću ti dati neki savjet generalan, a ne za noge, znaš, to su gluposti. Pa pogledaj kako kako se zove onaj momak, čovjek, Mario Jarnečić, je li tako? Da, jesam, trener ovaj. Jesam pogrešno i rekao prezime. Nisi, je, Mario Arnić. Jesi vidio ti koga vam pet sprema? Pa Mirnesa spremati ovoga Roberta Burića. Tako je. Znam, s njima sam snimao, ne znam kog još Peru više ne sprema, ja mislim, ne znam, ili mislim da je radio sa Perom, isto sad. E sad od ovih drugih to ne znam. Da, e sad po nekom pravilu on bi trebao da bude super genetičar, tako, ima sve mišićne partije da su složene i sve. Da bi on nekome mogao da
ja znam, opet kažem, površno pričam o čoveku, zato što ga, kažem ti, poštujem ga kao bodybuildera i kao neko ko poznaje materiju, ali nije, nema tu savršenu genetiku, tako. Koliko znam, nije uspio ruke nešto da napravio, tako. Ne, ima jako loše ruke, ima jako loše ruke. Mislim, pričamo da, realno, mislim, ja sam prvi prema sebi. Sve, sve, ne, ne, da, to pa, mi smo, nešto, znaš. Je, Mario, ja smo mislim, isto puno, i ono, on otvoreno priča o tome i pričao je, gledaj, to ti je ko Šarčev isto, znači nema stvari koje nije probao. Razumiješ, Šarčev je na kraju Sintol isto uzimao, pa je ono skoro isto preminuo zbog toga i svašta nešto. Znači, nema stvari, nema metode treninga koje Mario nije probao da napravi ruke. I počeo ja je, počeo je raditi ruke, uspio je, mislim da ono, kad to sam baš pričao sa Mirdasom, kad si konzistentan cijelo vrijeme, dugi niz godina, da se mogu dogoditi određene promjene. Znači, ono, znaš, jel ti treniraš ruke 2, 3, 4 godine, vidiš nema napretka, odustaneš, vratiš se na staro. On je bio dosta konzistentan i pukao mu je triceps. I to mu je baš gadno, triceps pukao. I taman kad su mu ruke malo lagano krenule napredovat, pukao mu je triceps, ima rez ogroman, ono, tu od zadnjeg ramena do lakta. Nisam znao za to. Je. Da, ima baš ožiljak, ono velik. Ali u 90%, 80-90% slučajeva ljudi genetske partije koje im zaostaju nikada ih ne naprave. I najviše znaju. Jako, jako rijetko. Ali najviše znaju o njima, to je živa istina. Da, to je živa istina. Tako je. To niko ne obraća pažnju na to, znaš. E, ona mene ljudi to pitaju si, kao to da... To si dobro rekao. Pitaju me za grudi, najviše po grudi. mene su ljudi ispitivali za trapez i za trbuh. Ne shvaćaju da dubina trbušnih mišića, s tim se ili rodiš ili ne, ili imaš ili nemaš. Trapez, ja u životu nisam dvije vježbe za trapez napravio, odnosno dvije serije. Znači nikad, da se ja sad uzeo da ja navlačim, razumiješ, ono, ti vidiš, ono, vidiš, ja i sad imam trapez, kužeš, znači ništa, nikad ništa. Trbuh, forsirao sam ga prije tamo kad sam bio mlađi, ono mi se poslije nije dao raditi. Ja ga nikad nisam radio. Znači, on napravio bi kao nešto malo, kao napravim nekakav ono, ne znam, sa konopom povlačenje na cross mašini ili tako nešto, ali da ja sad se objesim, dižem noge, radim trbušnjake i to, znači nikad. I onda meni ljudi šalju poruku, kao šta radiš za trbuh? I onda mi ja kažem, ništa. Evo, trenirao sam trbuh zadnji put prije 3 tjedna, majoj, daj, lažeš, pa ovo, pa ono. Ali jako ti je dobra ova konstatacija da onaj koji najviše pokušao raditi nekoj mišićnoj partiji, a koju genetsku ima za ostalu, njega treba pitati šta raditi onda, za ruke, za noge, za dakle, leđe. Dakle, ako je ostalo impresivno, na to sam mislio isto. Mora da budeš impresivan ceo i da imaš tu neku, da kažeš, falinku na sebi koju ne možeš da popraviš, a taj sigurno je probao sve živo. Čim uspio da napravi i leđe, i noge, i ruke, i ramena, pa nije taj blestan da ne znam da napravi grudi, na primjer, kao ja. Ja bih napravio da nemam, razumeš? Prvo je genetska predispozicija sigurno, a drugo je ova povreda koju sam imao, znaš. Nemam ja tu dubinu kad ti mene pogledaš iz profila. Ja znam na fotografijama da stanem i da sakrijem to. Ja znam kada ženi treba da kažem sad me slikaj, treba da staneš ovde, ovde ide sunce, sad je zalazak sunca. I ti kad gledaš moj profil ti misliš, jebote, znaš, ono, mislim, ja realno jesam dobar, ali nisam toliko dobro kao na slikama, znaš. Zato što ja znam to da prezentujem i da pokažem. Ja napravim u jednom danu 100 slika, fotografija i onda odaberem jednu, to je to. Ja, tu se najmanje vidi taj moj feler, tu znacima navoda, najbolje je svetlo, najbolje izgleda, najsvežije i boja mi je dobra, mislim, ono, na moru si na čemu pričam. To je to, mislim, meni to, s jedne strane, to je meni posao, znači ja moram sebe pokazati u najboljem svetlu, znaš. Ovo što si bio spomenuo, poslije 40. TRT i to, Da ćeš krenuti na TRT, sad ovih proteklih godina, jesi bio na kakvim ciklusima ili nisi? Jesam. Zanimljivo je da mislim, ne mogu da vratim vreme, naravno, ne bih radio iste stvari. Mislim da niko od nas ne bi radio iste stvari da može da vrati vreme. Znaš. Nije stvar financija, za sve možeš da skupiš novac i da kupiš. Ali u tom trenutku ljudi ne razmišljaju kao, ne prave razliku između metana i anava, ili metana, ili dianabola, ili turanabola. Kao, šta je to 20 eura, ma, znaš, bolje mi ovo jeftinije, kupit ću to, znaš. Ali opet kažem, neko moje mišljenje je da čak kada čovjek
posle nekog ciklusa jakog izvedi krvnu sliku i proveri sve moguće parametre koji su neophodni da bi nam pokazali da li nešto nije u redu. To nije relevantno apsolutno. To može da se promeni sve za 10-15 dana i da krenu neke stvari da se dešavaju za koje mi ne znam. Ne mora ništa da te boli, ne mora ništa da, ne moraš da požutiš, ne moraš da ne znam šta, ali ljudski organizam je čudo. Ali opet kažem, imali smo tu sreću i imam još uvijek sreću da koristim još uvijek neke stvari, ali da će mene neko doverio ili ne, opet kažem, ja sam u svemu dosta umeren i mislim da ću u budućnosti koristiti taj TRT, a kada hoću da sebe zadovoljim malo boljim izgledom, definitivno ću bacivati anabol i samo anabol. Ništa više od toga. Evo, posljednji ciklus mi je bio na enantatu, mislim da sam uzimao na 5 dana, iako bi trebao na 4, uzimao sam mililitar enantata, kad sam išao na Tajland, to sam to stavio u kofer u ponor, znaš, bez problema. I uzimao sam anabar koji je bio u blisterima, opet sam kupio namjerno u blisterima da bi mogao da ga prenesem, znaš, opet ako je neka tableta, možda pomisli sve i svašta. I to sam tamo koristio 40 do 50 mg anabara i, kažem ti, na 5 dana sam davao enantat. Znači, to je na 10 dana 2 ml, to je 500 mg. Mislim da bi čak mogao da uzimam i manje, znaš. Čak mislim da mi zadržava više vode kada koristim više enantata. Ali, eto, kao, što tiče toga, opet mislim da ću koristiti anabar kada god želim da izgledam malo bolje, jednogodišnje. Ako budem negde putova, ako sam u Beogradu, ne treba mi opet. Znači, opet, to je neka moja uspomena, neka moja titula, da se izrazim, kada imam nešto, neku fotografiju sa nekim ili ako sam sam, da kažem, ovo sam jasno, ja, da. Tad i tad, izgledao sam tako i Užim. Tako. Mislim, lepo je bilo dok je trajalo. Da. Razumeš? Je, istina. Je, to je, to da, mislim. I, mislim da nisam jedini koji radi takve stvari, da. Ako ništa, barem na Tajlandu možeš kupiti isto sve, u ljekarni, šta god hoćeš. Pa, mislim sam da je to dosta pristupačno i jeftino, ali nije baš jeftino, znaš. Da se malo skrenem s teme off topic, dosta Rusa je došlo posle rata, pogotovo na Phuket, da ih ima 90%, i onda oni da. Tamo kupuju nekretnine, sve je prilagođeno njima, znaš, čak i jelovnici su na ruskom i obraćaju ti se na ruskom, Tajlanđani govore ruski i oni nisu više blesani, digli su dosta cene, znaš, ne bože da ti zatreba nešto za apoteke, to je ono, ovako, odmah klempa. Ja sam čak od te, ja sam otišao, bio, baš, ja sam upravo na Phuketu otišao u ljekarnu, I ono, išao sam vidjeti šta imaju sve i neki Lady Boy je bio radio i rekao mi je kao, ja sam pitao tipa za Ritalin i tako neke stvari, sve imaju, inače kao ide na inače moraš kao na recept, ali veli ti šta god hoćeš samo reci kao možeš možeš sve uzeti. Pa smo uzimali tak neke stvari isto, ali nisu, da, ljekarne dosta su. A znaš šta, gle, znaju biti skupe, ali barem i kad kupiš, znaš da si dobio pravu stvar, ako ništa drugo. Da. I dosta ljudi barem ima... Barem to, i čak i... Aha, kaži. Reci. Ne, meni ja da se setim što sam teo da kažem, ali hoću da sačuvam do kraja. Ma, prodaj mi na komad, možeš kupiti ono jednu ampulu, ne znam, testosterona, doslovno, možeš kupiti jednu tabletu, kužeš, i takve stvari. Prodaj će ti na komad, znači iz onog blistera tableta izreže ti doslovno ako hoćeš dvije tablete i prodaj će ti dvije tablete nečega, šta god, ono, uopće nije nikakav problem. Da. Reci šta ne znam, si reći. Ne znam da li si primetio, ali da li je to u posljednje vreme ili možda je tako bilo i pre. Dosta ljudi pravi razliku, nekada su bili dobri anabolički steroidi ili šta već. Ne shvatajući da ne može tebe da radi ista doza i pre 10 godina. Mislim, razumeš na čemu ti pričam. Ja sam bio ubeđen da sam uzimao fake robu pre 7-8 godina. Kao, šta me ovo, znači, ništa se ne dešava, ne mogu dobijem 2 kila, razumeš, ono, nije to kao, znači, mora menjam brand, mora da menjam ovaj firmu, lab. Ono, onda posle shvatiš, pa nije to baš tako, ono, mislim, tvoje telo više ne može da reaguje isto kao na prvi put. Ili ćeš da podebljavaš dozi da jedeš to, više. To je istina. Ili ćeš da prihvatiš tako da... Zanimljivo je da ja ovim stvarima što sada radim, ja samo održavam ovakav izgled. Znači, ja ne mogu da rastem, znači, nema trika da porastem tek tako, ono, da dobijem neku kao ludačku sreću da ja budem veći, pa to se neće dogoditi nikako. Znači, nikako dok ne podebljavam dozi, dok ne krenem da jedem. I to je to. Ja to je, ne je, mogu... ali
Da, ali danas isto ima jako puno fejkova, znaš, moramo i to biti svjesni, da danas, da je ono, definitivno, mislim da vježbači ne razumiju da je to jako profitabilan biznis, znači to pod broj Da. jedan, da tebe u proizvodnji jedna multidoza testosterona košta možda euro i po, 2 eura, a ti je prodaješ za 40 eura. Znači to je 38 eura zarade na jednoj multidozi, recimo, testosterona. Da li je enantat, Da. cipionat, propionat, nije bitno. To su velike su marže. To što nešto izgleda, nešto ima lijepu web stranicu, ima nekakav kod gdje ja mogu to provjeriti, ima nešto, nekakvu naljepnicu koja sjaji na kutiji i tako dalje, to ne znači da je proizvod legit. Ljudi isto ne kuže koliko je to jednostavno za napraviti tako nešto. To možemo ti ja doma bez ikakve problema nabaviti. Da. Ja isto ono, nećemo spominjati imena i tako dalje. Ja znam isto jednu japansku farmaciju koja je bila japanska farmacija, izgledalo je sve ono izduvanje iz cipela, za ono Japanci kvaliteta najbolja, a proizvodi se tu 5 km od Zagreba, kužeš. Znaš, ne razumiju ljudi da ne postoji farmacija koja proizvodi anabolike. Znači, to je nešto to nažalost ne postoji. Da. Proizvode testosteron, deku i tako neke stvari, zato treba biti oprezan. Ima kod nas jako puno, to se jako vidi kod žena koje uzmu kao anavar, a nije anavar, i onda ga koristi mjesec, mjesec i po dana, i onda vidiš nekakve promjene na njoj po kojima možeš točno ocijeniti da to nije bio anavar. I više nije tako ni skup. Prije je bio jako skup, ali kad si ga kupio, znao si da je to anavar, ali je košto 100 eura, kužiš. A on ti Jeste. danas za 20 eura kao proda anavara, a vrlo vjerojatno je ili ono, turinabol, minstrol, Ili ko će ga uopće primobolan i znati šta anavar se nalazi su unutra. dve najveće sirovine koje se fejkuju kod nas i svuda u svetu. Jer su jako skupe sirovine. Zato što je sirovina jako skupa, tako je. Znači tebi Tako je. kilogram paste, recimo, testosterona košta, sad ću bubnut, 100 dolara, a kila primobolana košta 10.000 dolara. Pa da. Ogromne A šta je onda razlike. matematika? Onda, To je i, on, prosta i onda naravno da matematika, se fejka. dodati. Da. Pa kažem, da, Šta će to da čista, što zna kažeš, jedan čista Srbijan iz matematika. Beograda, šta je ukupno sebe? Mislim, to je jedino da uzmem ja da odem u lab i da platim, to je sve jako skupo. Da, ja ne znam osobu koja je možda jedna od 500 koja uzme lab i odnese da, odnosno tabletu, donese na analizu, da vidi šta je unutra. Ja znam samo jednog čovjeka koji to radi. Hoće da bude sigurno šta koristi. Pazi, jedan u hiljadu. Mislim, imaš ti tih testova, ali znaš što je problem s testovima, što ne znaš kakav je isto koncentrat unutra. Ti može ti to ono, biti, ne znam, 20 mg anavara, ali ti kad ga testiraš, on ti pokazuje da je anavara, ali ne možeš znati koliko miligrama ima u toj jednoj tableti ili kapsuli. Da. Jel me kužiš? Možda ima 1 mg, znaš. Jeste, jeste. I to je isto dosta Da. velik problem. A i sa hormonima, jednostavno, Koji su peripetija po tome isto. Ono, ljudi daju sebi hormon i onda čekaju da prođe neko vreme da vidi koliko ima hormona na analizi, znaš, da će to da poraste, ali neće. Znaš, ti koliko faktora tu ima da se to podudara, mislim, velika lutrija je u pitanju, mislim, ja ne znam, nisam pametan, stvarno. Šta da mislim o tome? I upotrebi generalno hormona rasta kod rekreativaca i kod takmičara, mislim, opet. ma, to je Ne može on da suludo. ti menja DNK. Hormon ti nikad neće promeniti DNK. On radi na, koliko se sećam, na hiperplazi, ili tako? On ti samo pravi neka nova mišićna vlaka, stimuliše da ti napravi neko novo mišićno vlakno, ali za to su potrebne godine uzimanja hormona, testosterona i insulina, da budu tri u jedan. A ne, ja bi uzimao samo hormon, pa ne možeš, druže, nećeš ništa napraviti. Jer on dosta zvuči ovako, dosta lepo, kao hormon rasta. I onda kad čovjek čuje rasta, njega to asocira da će on dobiti kilograme mišića. To je baš pogrešno. Je, to je Nije dobar štap. istina, da. Koji su tvoji neki planovi sad što se tiče trenerske karijere, ovo za budućnost? Kažem ti, dosta se lomim i ne vidim još uvek sebe kao online trenera, jer sam shvatio da ja sebe da vidim kao online trenera, ja bih vjerojatno nosio posao sa sobom dok sam na Tajlandu, znaš. I radovao bi se tome da to završim ono ujutru od
8 do 12 i da posle budem slobodan. Iz nekog razloga još uvijek ne vidim sebe, verovatno zato što nisam radio na marketingu, na platformi i što sam možda još uvijek ta neka stara škola koja voli da sedne sa čovjekom i da popriča kao sa čovjekom i da analizira to što radi, koliko god to možda bilo plaćeno ili neplaćeno, znaš, neisplativo ili isplativo. A definitivno je neisplativo kada pogledaš mnogo mlađe od mene koji su daleko uspešniji financijski, uspeli da naprave neku priču, a mnogih je takvih, sve ih je više i više. Pazi, ti momak koji nema 24 godine batalio online treninge i radi samo online. Znači, definitivno uspešniji od mene. Ne, on zna nešto što ja ne znam i to je to. Pa, da, ima pratitelja, isto ono tako. Ono bih da ja onda dođem u Beograd ili da ja dođem tu gdje si ti, da sedemo da popričamo, bez obzira, znači, ne gledam nikakav interes, ovaj, ni u čemu, rekao sam ti, mene ne zanimaju ni pratioci, ni komentari, ni ništa. Ovo sam odradio i radim iz čiste ljubavi prema sportu, iz poštovanja prema tebi, jer što te stvarno poštujem i znam ko si, šta si. I ovaj, volio bih da popričamo na tu temu, da mi ti daš neko svoje mišljenje. Mislim, ja mogu da budem uspešan u nekoj drugoj državi kao trener, ali sada dok sam se vratio, dok je sve ovo sveže, ja sebe vidim, ne znam, eto, kao u Bangkoku, na Tajlandu, kako, mislim, još uvijek sam u nekom tom vibe. Ne, nisam, nešto mi je prekinulo, da vidiš se u Bangkoku na Tajlandu. Vidiš se tamo ili se ne vidiš? Vidim se tamo, da. Makar neko mene, da. E, pa to. Je. Treba, mislim, definitivno treba. Mislim, ljudi sad, ono, nekaj sad, ono, svi mogućnosti tamo da odu i da provedu neko vreme, da će Bog, ono što se kaže, zdravlje i para, ali ko ode tamo jednom i kada to živi, ono što smo ti ja doživjeli, ono, s ljudima, tu energiju, tu pozitivu, tu, ne znam, ne mogu to da opišem rečima, znači ja prosto poželim da se vratim, makar imao duplo manje financije i živeo, ne znam, onako, duplo skromnije, što bi se rekao, znači ja znam da ostane ovde i sve, i malte ne i stan, i živim na Novom Beogradu, jako lepa lokacija, vozim dobar auto generalno, mislim, sve imam što poželim ovde, razumeš, ali nekada shvatim kao, ne čini me to više sretnim toliko, znaš. Istina, slažem se. Jesi bio na ping pong show? Nisam stigao. Nisam stigao da odem. Trebali smo da odemo, jedno, ti si mi rekao da odem, ali nismo bili u situaciji. Bili smo, šetali smo sa onom Marble Road, znaš, jedan nudeti tamo sve i svašta. I bio je dogovor da odemo negdje, da sedemo, da pijemo, pa da nastavimo, i nismo išli nekako. Kao da smo, osjećamo se kao neki matorci, znaš, ono, sve. Ajmo da odmorimo, ajmo da šetamo plažica, znaš, držanje za ruku. Dobro, biće prilike. Biće prilika, sigurno, to je baš ovo, to je, to kad vidiš, to ti promijeni ovaj sve u životu, kreneš drugačije gledat na neke stvari, da tako da kažem, da se pristojno izrazim, kad vidiš ovaj ispaljivanje strelica i gađanje balona i takvih stvari, stvarno, to da mi je neko pričao, opće, ja mu ne bi vjerovao. Da, cirkus. E, ko je sad, je li još uvijek onaj kralj koji živi u Njemačkoj, jer on kralj još uvijek? Da li možda ponoviš, nešto mi je prekinulo? Nisi uspio šta pohvali. Onaj kralj koji je bio kralj, jel, na Tajlandu, je li on još uvijek, je li on je živio u Njemačkoj tamo, koliko znam, pa njegova sestra trebala preuzeti tron, nisi? Ja znam, ja sam se nešto tu bio raspitivao i kod nekog taksiste on mi je rekao da živi u Bangkoku, na primjer, sad. Gdje je on sad bio, nisam dobio tu informaciju, ali znam da se promijenio kralj. Imaju tu tradiciju da ne smiješ da ga vrijeđaš, čak ako ti novčanica padne, valjda, ne smiješ da zgaziš, tako da, nešto. Da. Jebene zakone, moraš da vodiš računa u nekim situacijama, kako pričaš sa lokalcima vezano za kralja, i onda kao, neću mnogo da ispitujem, naš, otko znam. Jer ja kad sam bio za Novu godinu, bio za Novu godinu, mi smo bili za Novu godinu, nije bilo vatrometa za Novu godinu, zato što je njegova sestra, aha, koja je trebala naslijediti kao tron, bila je bolesna, razboljela se, pa su onda bile neke teorije zavjere da, znaš, on nije bolesna, to je on ubio, nemam pojma gluposti, a on zapravo, ja ne znam, iz ti njega vidio, on ti
živi u Njemačkoj, znači uopće ne živi u Tajlandu i ono, oblačiti se u žensko, hodati po minicama, po trgovačkim centrima, po Berlinu i tako, totalno je ono, zaluto negdje, Ne. pa ga zbog toga kao ljudi ne vole u Tajlandu, a ne smiju ništa reći protiv njega jer je doslovno Ne zakonom smije da se kaže protiv zabranjeno. njega. Da. Morat ću da istražim to, pa jako zanimljivo meni, znaš. Da, vidiš, zanimljivo, nisam znao za to. Bude moje, pokazat ću ti. Srđane, bilo mi je drago evo, da smo porazgovarali. Također, a ja malo Ostanem drvam još... bateriju Osta... gore. Mogu bi do sutra E, da pričam dobro, s tobom, dobro, nego mi je baterija, znaš da, pikat će se da. moj mikrofon, znaš, na telefon i ne mogu da ga podim, a baterija Da, mi je neka, na neka. 5% skoro. Neka. Baš mi je prijalo, iskreno, Ostanem još... ono. Ostanem još malo na liniji da ovaj video prebacimo samo do kraja, da se uploada. Može. Sad ćemo to pogledati, morat ćeš jedino iskopčati mikrofon, ja mislim onda samo da to riješimo. Hoću, samo ti I kažu to ti kad ja to, mogu da gle, se... evo čim završimo. Tako da, hvala, pozdrav svim gledateljima, naravno hvala tebi još jednom i daj Bože da snimimo još 100 ovakvih, pare minimalno. Sljedeći put snimam u Bangkoku. I to je definitivno. Želeo bih sve da pozdravim i da im poželim puno zdravlja i puno uspeha, da ljudi istraju svemu što rade. Eto, to je da budu pametni. Hvala ti srčane. Nema na čemu, hvala tebi još jednom na pozivu i zaista mi je prijelo. Totalno sam opušten, eto, nemam ni tremu više. Tako da, Top, prošao sam kroz odlično. to. To je Meni neko novo isto. iskustvo za mene, znaš, baš je E pa onako... sad možemo nastaviti snimat. Sad će biti video, to je to To, sad. to.